kad sam bio mlad. Je tad, tad sam bio mlad. Ja samo 15, ona opucana, hvala je, ali bila je tucana. Je tad, tad sam bio mlad. Sa 16 sam prvi put ponavljao, pobego od kuće i nisam se javljao. Je tad, tad sam bio mlad. Nikome račun nisam polagao. Je tad, tad sam bio mlad. Je tad, tad sam bio mlad. Sam popušio prvu pljugu, a posle prve odmah i drugu. Jer tad, tad sam bio mlad. 14 sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio sve živo. Jer tad, tad sam bio mlad. Sam bio mlad. Je tad, tad sam bio mlad. Je tad, tad sam bio mlad. Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs. Okupaciona hronika. I dobro veče, moje ime je Dijana Milošević, ovo je Okupaciona hronika na vašoj omiljenoj Snazi naroda Slobodan radio, zahvaljujući vama www.snaganaroda.rs, ono omiljeno mesto koje ja ne umem da koristim i dan danas PayPal, znaćete kako, hvala svima na pomoći. Takođe, promotivni materijal naš koji možete da delite, možete da skinete sve to sa Snagi naroda i da nam pomognete ponajpre tako što ćete omogućiti da se nas, naš glas čuje i kod komšije. To je najveća pomoć. U ovom trenutku Srbija se suočava sa izborima. 16. mart je dan do koga moramo sačuvati zdrav razum i zato je ova okupaciona hronika u ovih 45 dana kompletne kampanje pod devizom birač nije otirač. Večera sa mnom u studiju matematičar, nećete verovati, čovek potpuno politički svestan, Aleksandar Lipkovski sa matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Prvo vesti kao što ste navikli, a onda da vidimo koja je predizborna matematika. Četiri stotine kompjutera. Krećemo sa brojkama. Željko Cvijanović, moj omiljeni urednik i čovek koji više puta bio gost kod nas u studiju, koji piše i odgovoren je za Novi Standard, danima se suočavao i dalje se suočava sa time da Novi Standard ne može da se oporavi. Nadvlast nas je atakovala sa 400 kompjutera jer sprema Balkansko proleće, objašnjava Cvijanović, ko je kako i u ime čega rušio i srušio Novi Standard. Ko se angažova i zašto da nestanemo sa mreže?
vlast, da, bila je to vlast, a ako po tim podrazumevamo one koji zaista upravljaju Srbijom i njenim javnim prostorom, ne izlazeći na izbore. Ne, to nije bila vlast, ako po time podrazumevamo nekolicinu likova koje se pojavljuju na televizijama i slikaju za novine, koji izlaze na izbore i koji neupućeni doživljavaju kao svet koji vlada Srbijom. Na pragu smo istočnoevropskog proleća. To je razlog zašto mediji poput Novog standarda treba da nestanu. Novi standard smeta zbog toga što odbija da dinamiku srpskog političkog života svede na pitanje vlasti i opozicije, uporno dokazujući da u Srbiji postoji i nešto što se može imenovati kao nadvlast. Zato što ne veruje da tenzija između prozapadne vlasti i prozapadne opozicije u Srbiji rešava i jedno pitanje u Srbiji. Kako bi, na primjer, Nikolić, Dačić i Vučić mogli građanima Srbije da objasne kako nije u njihovom interesu Južni tok, za koji je svako od njih lično garantovao Moskvi, i kako bi mogli da spreče da Južnim tokom i drugim ruskim ponuđenim investicijama put Srbije ne prodre i politički uticaj. Veoma teško, naravno. Zbog toga je pretnja istočno-evropskim prolećem još jedna ucena pred Srbijom, možda monstruoznija nego sve prethodne. Golijat je odavno vladao sredstvima gerile i hakovanjem i revolucijama. Radi se o tome da se on jednim postupkom mimikri javnosti predstavi manjim od Davida. Novi standard je dakle ponovo pred vama, poslednjih nedelja slično kao uoči izbora 2012. godine odolevali smo brojnim hakerskim napadima. Najjači sa jednog servera smeštenog u, gle čuda, Nemačkoj, usledio je utorak 18. februara uveče u toku noći kada je napad izveden sa 400 kompjutera, zapretio da uništi server na kome smo bili smešteni i sve ostale sajtove koji su se nalazili na njemu. Uprkos svojoj zaštiti, sajt je bio prilično oštećen. Uspevali smo da ga skrpimo i svakog od narednih dana pokušavali da ga vratimo, ali napadi su se svaki put ponavljali. Držimo palčeve Željku Cvijanoviću i Novom standardu. Ovaj medijski mrak mora da ugleda i neko svoje svetlo. Željko, hvala vam, na vašoj smo strani. Ne znam da li ovo znači da i Snaga naroda treba pomalo da se zabrine, sećate se one policije i svega ostalog. Željko Stojanović i Standard su tada pružili maksimalnu podršku našem radiju, kada je policija upala, kada su zabranili rad i sve ostalo, tako da večeras će biti teme između ostalog i slobode, medijska sloboda i svaka druga u Srbiji, zato zovite i komentarišite na 361-5361 i putem Skype-a na snaga.naroda. Elem, u susret ovim izborima vest koja ne može da se izbegne, Aleksandar Vučić, naravno. Srbija će nastaviti sa reformama, među kojima je jedan od prioriteta usvajanje zakona o radu, rekao prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Međutim, on nije objasnio da je reč o zakonu o radu koji će prava radnika svesti na još niže grane nego što već jesu, to je antiradnički zakon. Znamo da je bila velika polemika o njemu, međutim, Vučić je sada u jeku kampanje prinuđen da zapadnim mentorima ponovo podcrta da će ovaj zakon biti usvojen. Vučić je u razgovoru sa generalnim sekretarom Evropske konfederacije sindikata Bernardom Segol rekao da će vlada Srbije i u budući sarađivati sa predstavnicima sindikata kako bi se pronašlo obostrano prihvatljivo rešenje. Navodi se u vladinom saopštenju, generalni sekretar Evropske konfederacije sindikata je ukazao na to da je socijalni dijalog jedan od najvažnijih segmenata ekonomske stabilnosti i napretka. Socijalni dijalog, prema njenim rečima, nije samo razmjena mišljenja, već i obostrano preuzimanje odgovornosti, a sastanku su prisustvovali predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisav Orbović i predsjednik Ujedinjenih građanskih sindikata Nezavisnost Branislav Čanak. Podsjetimo da je taj isti gospodin Orbović nije želeo da se ujedine sva sindikalna udruženja, da se napravi jedinstveno reprezentativno telo za sve radnike Srbije, čije su radna prava ugrožena. U Srbiji i dalje veliki protesti, blokade puteva, sve ono na što smo navikli da se o tome ćuti, ali dobro, valjda će se sa ovim izborima još neka plata radnicima isplatiti, pa im onda neće dugovati samo 20, već recimo samo 18 plata. Što više mandata osvoji 16. marta, Vučić će biti u toliko težem položaju. Da li se lider naprednjaka preračunao, pita Dušan Proroković, autor knjige Geopolitika Srbije. Mi ga se sećamo u vrijeme pregovora za Kosovo i Metohiju. Kaže ovako, da li se Vučić preračunao što je požurio sa vanrednim izborima? Ukrajinska kriza će ostaviti dugoročan uticaj na buduće geopolitičke procese u celoj jugoistočnoj Evropi, posebno Balkanu. Da li će se rasplamsati građanski rat ili doći do mirne podjele zemlje? Ostaje da se vidi. Međutim, Badinterova pravila konačno odlaze u
istorijski koš. Na izborima za Evropski parlament ogroman uspeh će postići evroskeptici i ekstremna desnica. Pojedine prognoze govore da će ove partije zauzeti čak i trećinu mesta u Evropskom parlamentu. Zato sve što Srbija danas radi u pogledu evropskih integracija može biti relativizovano posle evroizbora. Šargarepa za krepljenje većine u Sarajevu i Prištini kao i ventil za izduvavanje narodnog nezadovoljstva može biti usmeravanje ka Srbiji i Srbima. Preko srpskih interesa namirivaće se drugi da bi ostali mirni. U ovakvom razvoju situacije Vučić će se naći pod najžešćim pritiskom upravo onih koji su mu dali saglasnost za raspisivanje izbora. Šta sve može biti predmet zahteva? Najčešće se spominje brisanje preambule Ustava i podrška ukidanju Republike Srpske, ali ostaje da se vidi šta će dalje biti. U svakom slučaju raspisivanjem izbora u nevreme praktično je stavljena tabla ispred Nemanjine 11 na kojoj sada svako može upisati svoj zahtev. Vučić, dakle, može postati talac geopolitičkog sukoba u Ukrajini, zbog čega će trpeti sve veći pritisak da odustane od Južnog toka, preko njegovih leđa će se spašavati i politička karijera Hašima Tačija, usled čega će biti pritisnut da napravi nove ustupke oko Kosova, konstatuje Proroković. Dragan Đilas neka Kostić objasni zašto šećer u regionu prodaje po 46, a u Srbiji po 64 dinara. Mi pitamo zašto uopšte košta i 46. Dakle, Đilas tvrdi da je ponuda za PKB izneta pre 4 godine već na jednom skupu. Predsjednik Demokratske stranke Dragan Đilas saopštio je danas da mu je predsjednik MK grupe Miodrag Kostić, iako negira da ikada želeo da kupi PKB, tu nameru iznao na jednom skupu u Skupštini grada pre 4 godine i da mu je tada u govoru pred stotinak ljudi odgovoreno na taj predlog. Đilas je u izjavi koju je dostavio medijima naveo da bi Kostić umesto što se upušta u javne rasprave trebalo da građanima Srbije zašto šećer u zemlje regiona izvozi po 46, a u Srbiji ga prode po 64 dinara. Ako ima vremena, može građanima da ispriča kako je i šećernu repu pre nego što je grad preuzeo PKB otkupljivao po 20% nižoj ceni od tržišne i nikada je nije platio parama, naveo Đilas. Danas u PKB, uprema Đilasovim rečima, radi skoro 2000 ljudi, prosečna plata je oko 50.000 dinara i siguran sam da bi građane zanimalo kolika je prosečna plata i koliko ljudi danas radi u šećeranama koju gospodin Kostić za 3 marke kupio. On istakao, dakle Dragan Đilas, da se ne može govoriti o njegovoj netrpeljivosti prema Kostiću od 2000. godine, jer je, kako je objasnio, za njegovo postojanje saznao kada je kupio 3 šećerane za 3 marke. Da li ima iko u Srbiji ko veruje da je Đilas saznao za Kostićevo postojanje tek kad je ovaj kupio 3 šećerane za 3 marke? Čudna matematika. Ellen McCain preti Putinu ukrajinskim događajima u Rusiji. Bela kuća objavila da sa svojim partnerima po svetu razgovara Sjedinjene države se zalažu za mirni i demokratski dijalog među različitim političkim snagama u Ukrajini i smatraju da je to najbolji put da se ta zemlja kreće napred, izjavila portparol State Departmenta Jen Psaki. Ona je naglasila da je ukrajinski predsjednik Viktor Janukovič sam sebe lišio legitimiteta i da je zato Vrhovna Rada Ukrajine ispravno postupila što ga je odstranila od dužnosti. Njen kolega portparol Bele kuće Jay Carney objavio da je Obamina administracija spremna da svojima u Kijevu pruži finansijsku podršku. Za ukrajinsko rukovodstvo je od najveće važnosti da se narednih dana skoncentriše na finansijske izazove, a mi smo spremni da ih podržimo u procesu reformi, rekao je Carney, dodao da Washington povodom Ukrajine radi sa partnerima u celom svetu. Istovremeno saglasio i poznati američki rusofob, senator republikanac John McCain i izjavio da SAD moraju da upozore predsjednika Rusije Vladimira Putina da ne pokušava da podeli Ukrajinu i da treba da strahuje od ponavljanja ukrajinskih događaja u samoj Rusiji. Smatram da smo dužni da stavimo Putina na znanje da je podjela Ukrajine nedopustiva i da ukrajinski narod treba da sam reši svoju sudbinu. Ukrajinci žele da budu sa Zapadom i upravo za to se bore. One stotine hiljada ljudi koji su izlazili na tamošnje trgove, oni ne žele da idu na istok. A šta je sa ostalim milionima, gospodine McCain? Veliki je problem kada se demokratija tumači kao sredstvo da nekoliko stotina ljudi ili nekoliko stotina hiljada ljudi upravlja milionima ljudi. Idemo na vaše pitanje. Imamo nekoga na vezi već sad. Dobro večer, izvolite. Ili nemamo nikoga na vezi? Ne, znači taj slušalac je odustao.
3615361, pozovite ponovo. Dobro, kaže ovako, Dejan Milanović kaže, želi da sluša uključenje slušalaca i reakcije na dve večerašnje emisije na radio televiziji Vojvodina i RTS-u. Naprednjak je gostova na RTS-u, držite emisiju uživo da razbijete medijski mrak. Dobro, to je bio savet koji nažalost nećemo moći da iskoristimo, emisija je završena. Gospođa koja se javlja, odnosno gospodin koji se javlja iz Jagodine sa porodicom, živi u Šapcu, veliki pozdrav i hvala za sugestije. Dobro večer, izvolite, imamo nekoga preko Skype-a. Je, dobro večer, Dijana, Dušan, Toronto. Dobro večer i pozdrav Torontu. Evo da vas pitam, kako to odjedan put neko rešio da Obradović na tri televizije bude? Znači, to je dirigovano. Nego imam jednu lošu vest iz Kanade. Koju? Upravo sam dobio e-mail iz kanadske, iz srpske ambasade iz Otave. Da, za glasanje. Nije da nije dovoljno Srba prijavljeno, pošto je minimum bio u Torontu 100 ljudi, da se prijave da će glasaju i u Otavi. I dobijem e-mail i ne mogu da verujem, kaže da nije dovoljno ljudi se prijavilo da glasaju. Ja sam u konzulatu tražio, dajte mi spisak koliko je ljudi prijavljeno. Dobro. Ne daju ništa, ne daju nikakve informacije. Ništa. A to je bilo i prošli put. Znači, vi treba njima da verujete na reč, da nema cenzusa od 100 ljudi. Tako da svim ponosnim Srbima u Kanadi čestitam što nisu ostvarili svoje pravo da glasaju. Ja predlažem da ovo pitanje postavimo nekome iz pravnog tima, opet ćemo zvati ljude iz pokrete dveri, odnosno iz njihovog pravnog tima i pravne službe. Pokušat ćemo kasnije tokom emisije da napravimo jednu malu pauzu od minut da bismo pitali pravni tim, nekoga uključili ko će da nam da odgovor na to šta sad činiti. Da li su u ambasadi u obavezi da vam izdaju spisak i da vam izdaju uverenje na osnovu koga ih nema 100? Dijana, nije zakonito da oni odrede 100 ljudi da se prijavi i onda ja kad sam ih pitao zbog čega 100 ljudi, pa kaže mi imamo troškovi iz Beograda, treba dođu trojica kao neka komisija. Pa sasvim je svejedno da li trojica dolaze zbog jednog čoveka ili zbog 100 ljudi ili zbog 100.000 ljudi, ili tako? Jedan čovek, trojica su trojica. I to je stravično, mislim, stvarno, evo, da nema vas, ja bi, idem da šetam sada. A kakve su reakcije našeg naroda koji je hteo da glasa? Da li postoje mogućnost da se organizujete? Pa, da... Meni se javljaju ljudi i kaže, evo, stigo je e-mail i to je samo određenim ljudima poslati e-mail, nije svima. Nije čak ni svima koji su želeli da potvrdi će glasati. Ne, ja sam se prijavio i stavio moj e-mail, meni lično nisu poslali ništa. Nego sad i zovu me ljudi i kažu, kako to ne možemo glasati? A je li tako bilo i prošli put? Pa i prošli put je bilo je glasanja, pošto je bila je veća kontrola, mislim, bili smo mi koji smo čekirali šta se događa. Tako da su dveri dobile u Torontu, čak ni rezultat nisu hteli da nam daju. Znači, vi u stvari uopšte ne znate onda šta se desilo, a ne znate ni sada da li je realno stanje da vas nema dovoljno. Srbi u Kanadi ne mogu da glasaju, eto, to je vest. Nego da vas pozdravim i svaka čast. Ništa, hvala, držite se, a ovo ne može tek tako da prođe. Jel ste se raspitivali oko toga što možete sada da uradite dalje? Ne možemo ništa. A neki argument ambasadi, jeste li razgovarali sa nekim iz ambasade? Ovi neki pokušavaju da pišu, hoće da, pošto moj predstavnik u kanadskom parlamentu je moj dobar drugar, onda mi kažu, pa napišite kanadskoj vlasti. Međutim, ko će se baviti s tima? Ne znam, ja sam još uvek sluđen. Znači, vi kanadskoj vlasti treba da se žalite da naša ambasada neće da vam izda potvrdu da nema 100 ljudi koji hoće da glasaju, pa to je nečuveno. Jeste, meni je to strašno i ja sam, evo, koliko mi je drago za Obradovića i za vas, evo, ja sam utučen. I hvala Bogu da ima vas, da vas slušam i idemo dalje. Ništa, hvala vam na pozivu i na podršci, a ovo je stvarno grozna vest. Hvala i evo, bolje da izostane podrška, a da ovo nije bila vest. E sad, ajmo od početka, kao da je početak emisije. Gospodin Lipkovski, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče želim vama, Dijana, kao i svima koji slušaju ovaj radio.
kako u Srbiji, tako i evo čujemo širom sveta. Kako vam se čini ova naša predizborna matematika koju ste do sad imali prilike da kroz ove cifre čujete samo nekoliko vesti, a toliko vrlo, vrlo zbunjujućih rezultata? Rezultati nisu zbunjujući, zbunjujuće su namere, dakle namera recimo da se dijaspora u Kanadi ostavi izvan glasačkog tela je zaista monstruozna. Ako je namera, naravno, ali čak i da je slučajnost, opet ne valja. Jel vama ima nekog smisla da ljudi mogu da glasaju u dijaspori samo ukoliko ih se prijavi 100 u ambasadi i da se onda otvori biračko mesto? A s druge strane, kaže, treba troje ljudi dođi iz Beograda. Troje ljudi dolazi svejedno. I za jednog čoveka koji će da glasa i za 100 ljudi opet dolazi ta ista ekipa. Gde je tu računica? Pa neko opravdanje možda i može da se nađe ekonomsko, ali to ekonomsko opravdanje u smislu troškova zaista ne drži vodu. Naročito u jednoj zemlji kao što je Kanada, u kojoj imamo, znamo svi da imamo veoma veliku dijasporu i da ljudi koji tamo žive su privrženi i vezani za Srbiju. E sad, s nama je neko iz Kanade, odnosno šalje nam poruku. Ok, pozdrav i vama, hvala najlepše. Ovo je malo duže, nismo sigurni da ćemo moći sve pročitamo, ali da pokušamo. Kaže ovako, vrlo interesantna vest u vezi Ukrajine. Kaže ovako, Putin završi posao. Putin ukrajinski dug preko Kineza uvalio Amerima, zanimljivo. Ako Kijev počne da se izlači iz dogovora sa Rusijom, Moskva može ukrajinske euroobveznice da proda Kinezima, koji će to platiti američkim dužničkim obveznicama. Tako da bi na kraju najveće gubitke mogla da snosi Amerika. Nedavna velika preskonferencija Vladimira Putina bila je otvorena pitanjima o moskovskim sporazumima sa Ukrajinom sklopljenim 17. decembra, koji su između ostalog pružili Kijevu kredit od 15 milijardi dolara. Jedan ukrajinski novinar pitao je predsednika Rusije ovih 15 milijardi da li je to cena ukrajinskog odustajanja od pridruživanja Evropskoj uniji. Koliko ste spremni još da platite? Putin je nasmejavši se odmah ironično odgovorio, a koliko vam treba? Putinovo retoričko pitanje stvarno pogađa suštinu ukrajinskih dilema. Ujedinjena opozicija i pristalice Euromajdana pre bi poverovali predsedniku Evropske unije Hermanu Van Rompeju, koji je 20. decembra izjavio da Evropska unija još jednom, kako im ne dosadi, kaže naš slušalac, potvrđuje svoj darežljivi predlog za Ukrajinu, predlog o političkom pridruživanju. U čemu se sastoji darežljivost? Kaže ovako, Evropske unije koja se još nalazi u krizi. Dug eurozone čini 93% njenog BDP-a i škrtari sa pružanjem realne ekonomske pomoći Ukrajini. Postaje misterija. Povrh toga, predsednik Evropskog parlamenta Martin Schulz čak se nije ustručavao da izrazi indignaciju kako je moguće imati posla sa zemljom koja je primila novac od Rusije i usaglasila novu, mnogo manju cenu za gas. Ali morao je i da prizna da Evropska unija nema sredstava za Ukrajinu. Osim toga, prema njemu Ukrajina je podijeljena na dva dela. Jedna gleda na Evropsku uniju, druga je zabrinuta svakodnevnim životnim problemima, čudnovita logika, zar ne? Ajmo malo o ovoj ukrajinskoj matematici. Kaže kao pola zemlje za ovo, pola zemlje za ono. Da li je reč o polovini zemlje i kako to da polovina može da bude manja od druge polovine ili veća? Da, matematika je čudna, ali tačna, jer imate južni i istočni deo Ukrajine koji je bogatiji, tehnološki i industrijski razvijeniji i koji je naseljen Rusima, jel da? Ili ti Ukrajincima kojima je maternji jezik ruski. A i imate onaj manji, siromašni zapadni deo Ukrajine koji je naseljen Ukrajincima, onim, da kažem, katoličke veroispovesti, većinom, jel da? I tu su u stvari problemi koji su možda praktično isti kao što su nekada bili u Jugoslaviji, dakle onoj koje se neki od nas seći. Dobro, ajmo dalje. Kaže ovako,
Boban Krsmanović, nije samo ovo pravilo za Kanadu. Ja sam čuo da je u nekim nordijskim državama pravilo, od 100 glasača takođe predlažem da se detaljno ispita i postavlja se pitanje kako su oni iz ambasade znali da se do izbora neće prijaviti 100 ljudi. Po meni to je namerno obeshrabrivanje ljudi, pa dobro jeste, svakako veliki pozdrav Nišu i svima koji su se priključili ovoj poruci i koji su je pisali. Inače, imamo još jednu vest. Parlamentarni izbori 2014. Republička izborna komisija je na sednici održanoj 23. februara 2014. godine donela rešenje o određivanju biračkih mesta u inostranstvu za glasanje na izborima raspisanim za 16. mart 2014. Za glasanje je određeno 35 biračkih mesta u našim ambasadama i konzulatima. Zbog izuzetno malog broja prijavljenih glasača, glasačka mesta u Kanadi, pa su onda rekli ambasada Republike Srbije u Otavi, generalni konzulat Republike Srbije u Torontu i konzulat Republike Srbije u Vancouveru neće biti otvorena. Iz Ministarstva pravde i državne uprave smo obavešteni da će svi glasači koji su se prijavili da glasaju u inostranstvu biti automatski vraćeni na glasački spisak opštine u Republici Srbiji u kojoj imaju prijavljeno prebivalište. Ovom prilikom vas obaveštavamo da ćete 16. marta moći da ostvarite svoje biračko pravo u Republici Srbiji. Ambasada Republike Srbije u Otavi 24. februara 2014. godine. Juče je ovo ljudima stiglo u Kanadi. Poruka je, ako hoćete da glasate i ako sumnjate da niste, jel tako, ukupno se prijavili vas 100, izvolite, spakujte kofere, vratite se nazad u Srbiju da biste u svom biračkom mestu u Srbiji glasali. Kako vam se čini zemlja u kojoj živimo kada ambasada može da izda ovakvo uputstvo i da niko za ovo ne odgovara? Ambasada uputstvo nije izdala sigurno samo inicijativno. Dakle, to uputstvo je stiglo iz Ministarstva spoljnih poslova. Koga je tamo napisao ne znam, ali potpisao ga je sigurno ministar. Šta da kažemo? Dakle, za zemlju kao što je Kanada, za takav srpski centar kao što je Toronto, da se nije prijavilo 100 ljudi da glasa, meni deluje nemoguće. Jedini način na koji ambasada može da potvrdi da govori istinu jeste da obelodani spisak ljudi koji su se prijavili. Na taj način bi oni mogli da prekontrolišu, da kažem, svako bi mogao da prekontroliše. I to je jedini način da operu ovu sumnju koja evidentno postoji. Hvala. Malo na vašu struku da pređemo, kakvo je stanje na univerzitetu, šta misli srpska omladina, pogotovo oni koji bi trebalo da budu sutra jedna elita ove zemlje, da li shvataju i da li oni misle da živimo u ovako malo čudnoj zemlji ili se bave samo školom? Lepo ste rekli na početku, u oči ovih izbora važno je da sačuvamo zdrav razum. U stvari zdrav razum treba da sačuvamo ne samo u oči izbora, već dosta vremena je naš zdrav razum izložen prilično velikim poremećajima, napadima, pre svega sa malih ekrana i medija. I ista stvar se može konstatovati i za stanje na univerzitetu i u prosvjeti uopšte. Ne bih izdvajao posebno univerzitet, mada naravno univerzitet školuje buduću elitu. Univerzitet je u jednoj specifičnoj situaciji, dakle poslednjih možda 10 godina je stavljen u situaciju da se diplome univerziteta u Beogradu po zapošljavanju i mogućnostima zapošljavanja izjednačavaju sa trećerazrednim diplomama nekih ajde tako kažemo skromnih visokoškolskih institucija, pre svega privatnih, koje u nekom normalnom svetu možda ne bi ni postojale. Recimo u Austriji neke institucije koje postoje, kod nas nije im dozvoljeno da postoje u Austriji. Šta reći opet? Opet zdrav razum je ugrožen. Kako je moguće da jedan univerzitet dobije dozvolu da radi u Srbiji, jedan privatni univerzitet, a ne dobije dozvolu da radi u Austriji? O istom je reč. O istom, naravno. Da se vratim na ono što je moja struka, dakle matematika pre svega. I puno matematičkih stvari smo čuli, recimo i da kod nekoga koji se zove Kostić
64 možda bude manje od 46 ili barem jednako, evo da, možda ako čita s levo u desno, ili s desna u levo, evo da, onda ta razlika kao slika u ogledalu nestaje. Dakle, matematika i uopšte obrazovanje, ali matematika kao jedan od dva osnovna stuba obrazovanja u modernom svetu je ugrožena maksimalno. Dakle, ta dva stuba o kojima govorim su pre svega srpski jezik i književnost za nas, odnosno maternji jezik za svaki narod u svetu, koji služi pre svega da razvije onu komunikacionu i socijalnu komponentu ličnosti, i matematika kao jedan predmet koji služi da razvije u obrazovanju, jel da, da razvije onu individualnu, intelektualnu komponentu ličnosti. Bez ta dva stuba narod je propao, jel da, i kao pojedinac i kao celina, i upravo ta dva stuba su napadnuta raznoraznim reformama u posljednje vreme. To posljednje vreme kod nas je možda eto tih 10-15 godina, ali ne treba se zavaravati, prosveta i ta dva stuba osnovna obrazovanja su ugrožena i u zapadnom svetu, jer u stvari sav eksperiment upravljanja ljudskim rodom koji potiče odande, odakle potiče, se zasniva na tome, na formiranju poslušnih individua koja neće postavljati suvišna pitanja, koja neće imati taj zdrav razum o kome govorimo, već će dobijati instrukcije za glasanje, jel da, sa televizijskih ekrana, i upravo se to dešava pa i danas kod nas. Zato je misija vašeg radija u tako značajna i tako, u tako teškom položaju u odnosu na ono što se oko nas dešava. Hvala. Imamo nekoga na vezi. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Aleksandar ovde. Poštovanje, odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda. Imam pitanje za profesora. Zašto, ili da li on misli da će se uopšte, da će uopšte prestati odlazak ljudi koji završavaju Beogradski univerzitet u inostranstvo, kad vide ovde da u zemlji Srbiji, ne znam, direktor EPS-a je završio neki American College u Pragu, gde je direktor Železnica Srbije bio, kažu, običan pruzni radnik, a da je direktor EPS-a bio roštiljđija. I sad, ozbiljan čovek koji je završio Beogradski univerzitet, on jednostavno nema ni jedan razlog, ako želi da mu deca imaju za hleba, da ostane u ovoj zemlji. Jednostavno, kakav je plan Dveri sa sigurno 200.000 ljudi, sa Megatrendom i sa ostalim školama koji su zaposleni za stalno na državnim funkcijama u Republici Srbiji, a po postojećem zakonu njih posle ne možeš da ih odstraniš sa tih radnih mesta. Jednostavno, to je nerešiv problem. Pa me čisto zanima da li profesor smatra da se taj problem u perspektivi može rešiti, ili će se jednostavno desiti ovde da ovde ostanu samo Megatrend hiruzi, Megatrend inženjeri i nikog normalnog u ovoj zemlji. I neznanje u beskonačno, ona i zna ko nam pobrunu to osmijeta. To je to, hvala. Hvala puno. Da, dakle, slušalac, gospodin Aleksandar, ja mislim da je bio, je naravno izrazio svu gorčinu i rezigniranost situacijom koja je potpuno realna. Dakle, realna je situacija koju je on opisao. Ja se sećam vremena, nisam samo profesor na Matematičkom fakultetu, jedno vreme sam bio i pomoćnik ministra za visoko obrazovanje. Znači, iznutra u ministarstvu sam mogao da pratim situaciju koja se u državnim organima državne uprave dešava, da većina zaposlenih sa srednjom i višom spremom vrlo brzo završava privatne univerzitete da bi obezbedila, da tako kažem, bolji status u toj hijerarhiji u državnim službama. I moja prva reakcija je bila da pokušam da to sprečim kao pomoćnik ministra. Mislio sam da mogu, jel da, ali nisam mogao, naravno. Da sprečim kako? Dakle, da se jasno formuliše zbog čega država Srbija finansira državne univerzitete. Osnovni razlog zbog čega država Srbija finansira državne univerzitete jeste da obezbedi kadar za egzistenciju svojih državnih struktura.
da li je to pravosuđe, da li je to obrazovanje, da li je to zdravstvo, ali to je prvobitni razlog postojanja univerziteta u Beogradu i drugih državnih univerziteta. I sam taj razlog onda kaže da prilikom zapošljavanja u državnim strukturama prednost bi trebalo da imaju diplomci državnih univerziteta. To je potpuno jasno, jer da školujete kadar za sebe i date mu prednost za zapošljavanje. Kad sam pokušao to kao meru ministarstva da nametnem, bio sam odbijen od strane mojih nadređenih rečima, pa ne možemo mi to. Jednostavno, Ustav garantuje da su sve te diplome ravnopravne i prosto mi to ne možemo. Ako su diplome ravnopravne, da li je znanje ravnopravno i kako će Srbija i državne institucije budućnost imati ukoliko ih budu vodili ti sa ravnopravnim diplomama, ali onaj znak manje, je li tako, znanje? Da, dakle naravno pitanje je u stvari kvaliteta i nivoa znanja koje se stiče, a ne same diplome. I srećom, po nas, barem još neko vreme, neće biti lekara i inženjera sa takvim diplomama koje nisu odgovarajuće, iz prostog razloga što država u školovanje lekara ili inženjera ulaže mnogo više nego što iz tog školovanja, da tako kažem, neki privatni univerzitet bi mogao da zaradi novca. Zbog toga su na privatnim univerzitetima na ceni one profesije koje, da kažem, malo koštaju u školovanju, a interesantne su, kao što je to management, kao što je to pravo, ekonomija u posljednje vreme, informatika pomalo, ona isto ne zahteva preterano veliko ulaganje. I školovati jednog inženjera 5 godina na ozbiljan način je zadatak koji naravno bogatiji privatni univerziteti bi već mogli, ali im se prosto ne isplati za sada. Da li se Srbiji isplati da ima toliko menadžera i raznoraznih PR-ova, agenata, ne znam ni koja sve zvanja postoje, koje opisuju uglavnom jednu te istu stvar, neko fiktivno zanimanje koje dolazi sa zapada, nosi sivo odelo i tako, žene imaju 45 kila ko Alimir Bill i tome slično. Pa, dakle, neko zasićenje, ja mislim da je već relativno blizu, pošto PR-ova ne može biti više nego onih koje oni predstavljaju, jel da? A možda i može, ko to zna. Tako da, zasićenje, prosto situacija se može videti, recimo, ako pogledamo malo bolje trenutnu situaciju u obrazovanju u Americi. Ono što mi imamo kod nas, a to je ta, da kažem, veliki broj ili veliko interesovanje za menadžment u Americi već davno prošlo. Ono što je kod nas sad u usponu interesovanje za informatiku u Americi je već negde na vrhuncu i polako zalazi. Ja govorim o broju studenata koji su zainteresovani za te studije. A ono što opstaje, recimo, u Americi trenutno po nekim anketama i nekim istraživanjima, matematičari, jel da, sad moram na svoju struku da govorim, matematičari su najinteresantnija profesija. I šta kažu matematičari, da li ima matematičara u srpskoj vlasti, ili znate nekoga ko je matematičar? Pa, ponegde ima na nivou izvršne vlasti, ali prosto da kažem, jednostavno nije to to. Naime, problem političke prirode je u tome što vlast ne koristi usluge stručnih ljudi i stručnih organizacija u dovoljnoj meri, a ne pitanje da li ih ima u izvršnoj vlasti ili ih nema. Jer čovjek kada od struke pređe da se bavi politikom, on onda postepeno zaboravlja i svoju struku. A naročito ako uđe u određene političke kombinacije i transakcije, onda zaboravlja i još ponešto. Tako da govoriti o tome da li ima matematičara u vlasti nije na kraju krajeva ni bitno. Oni koji odu u vlast, oni prestaju da budu matematičari. To je uvek opasnost za ljude koji bi želeli da nešto doprinesu, da tako kažem, da se posvete, koji imaju svoju struku, a da se posvete nekom političkom angažmanu.
Iz nekog razloga, ako imate recimo 80% glasova koji su dati za patriotski predizborni program, kako bude da sa one druge strane jednakosti, znači kad se izračuna vlada, odjednom dobijete recimo 75% antisrpskih, antinacionalnih i antipatriotskih glasova, odnosno toliko glasova imaju one stranke koje počinju da sprovode program koji je antisrpski, antinacionalni i antipatriotski. Koja vrsta ovaj, matematičke operacije je to, a opet apelujem na zdrav razum, znači bolje nije moglo, doveli smo matematičara da potpuno van emocija matematički objasni, ljudi kad date svoj glas za patriotsku stranku morate imati i patriotsku vladu, ako nemate patriotsku vladu šta da se radi? Ne smemo smetnuti sa uma da je izborna matematika ili ti aritmetika u stvari izborna vrlo mnogo i vrlo ozbiljno promišljena i izgrađena u onim centrima koji pokušavaju da vladaju svetom i to tako što će formirati odgovarajuće vlade na svakom mestu gde to mogu. Znači ta izborna matematika se sastoji u recimo odgovarajućoj podeli izbornog tela na okruge, u odgovarajućem načinu predstavljanja tih izbornih izborne volje građana u kasnijem kolektivnom telu upravljanja. Onda recimo i u raznim manipulacijama tipa javnih anketa i tako dalje. Skrenuo bih pažnju da ono što se stalno čuje, jel da, ne znam, po nekoj anketi, ne znam, neka stranka ima 40% glasova, jel da? Da 45, sad kažu 45. Dobro, neka, ja sam računicu izvodio na 40, ali takve ankete, naravno, svako ko čuje, učini mu se, jao, jeste, to je, ali to je u stvari jedan spin, zato što vi kad preračunate da je neka, da tako kažem, izlaznost, odnosno količina ljudi, broj ljudi koji su odgovarali na tu anketu, to ne znamo. Uh-huh. Da ne znamo koliko je njih odbilo da odgovara na tu anketu, znamo samo odgovore onih koji su pristali da odgovaraju. To je u stvari ono što bi bilo adekvatno izlaznosti, ako bi recimo taj broj bio oko 60%, što je realno, uh-huh, onda tih 40%, 60%, to je u stvari 24% biračkog tela. Tako da čak i da je 40% neka cifra u anketi, jel da, ona realno znači 24% biračkog tela. I to nam objašnjava zašto je važno izaći na izbore, i ne glasati za ono koji ima 40%, jel da, u anketama, jer ako se izlazno sa 60 poveća recimo na 70, onda će onih 40 da padne na 34. Aha. A ako izlaznost, ne daj Bože, jel da, se poveća na 90, što je naravno malo verovatno, onda će onih prvih 40 da padne na 27. E to je aritmetika. Dakle, i ti 27 bi realno bilo koliko u stvarnom životu? Koliko je to? Ako je 27%. 27%. A jesam nešto propustila? Ako bismo, kako ono beše? Ajde se vratimo na početak. Ako bi... Dakle, anketa kaže da imate 40% glasova za jednu stranku. U toj anketi je učestvovalo 60% onih koje su oni anketirali de facto. Telefonom se to obično radi. Kada bi se to pretvorilo u realni broj ljudi, to bi bilo onda samo 24% od ukupnog broja ljudi. Ako bi računali da tih 24% će svakako da izađe na izbore, uh-huh, i da glasa, jel da? Onda kad bi izlaznost popeli na recimo 90%, tih 24% bi dalo 27% glasova, a ne 40 kao što se spinuje. Znači mi pozivamo da nas izađe tih vrtoglavih 90% i da vidimo kako će onda biti izborna volja građana i da li će taj znak jednakosti da bude stvarno jednak, da ako imate jedan predizborni program, da onda dobijete i takvu postizbornu vladu. Naravno, tu ima i drugih problema, jel da, tu je pitanje organizacije
skupštine, načina na koji se, ovaj, formiraju, dakle, izbornog sistema, to se kratko zove izborni sistem. Najdemokratskiji izborni sistem bi bio sistem u kome bi se bi glasanje bilo faktički neposredno po svakom izbornom okrugu, tako da recimo da je za svako mesto u parlamentu zadužena jedna izborna jedinica. Dakle, da imamo 250 jedinica i svaka bira svog poslanika. To je onda neka idealna demokratija, ali to nije, to se ne dešava. A onda bi se glasalo za ljude, a ne za stranke, je li tako? Naravno, upravo to treba izbeći u viziji onih koji određuju izborni sistem. Jer kad birate jednog čoveka, onda vam je on lično svojim imenom i prezimenom odgovoran i ne može da se krije iza stranačke mašinerije i ne predstavlja neki nadljudski fenomen, nego je samo čovek koji je apsolutno odgovoran. Da, pogotovo što vi kad glasate za stranku, vi glasate u stvari za NN lice, jer onaj predstavnik u skupštini nema apsolutno nikakvu odgovornost prema glasačima, već isključivo prema onima koji su ga na tu listu stavili i smestili u skupštinu. Dakle, to uopšte nije demokratija, to je partokratija u suštini i mnogo bi lakše i jeftinije za državu bilo kada bi skupština se sastojala od onoliko ljudi koliko ima stranaka, dakle samo od predsedničkih, dakle, stranačkih klubova, po jedan za svaki klub, i svaki taj predstavnik bi imao onoliko glasova koliko broji njegov klub. To bi bilo jeftinije, a imali bi isto. E pa neće to tako, mora da troškuju reprezentacije, pa sve to lepo u džep. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Izvolite. Veliki pozdrav za vaše radio i posebno za vašeg gosta Aleksandra Lipovskog, profesora. Hvala najlepše. Evo ovako, jedan kratak komentar koji bi zapravo bio uvod za profesora za ova dešavanja u Ukrajini. Izvolite. Evo, svedoci smo, slušamo stalno preko televizije i radio i slušamo preko interneta šta se tamo dešava. Posebna je ironija svih tih događaja, pošto vam je gost profesor matematike, evo malo da pričamo o matematici, da, odnosno o brojevima. Ukrajina ima 32 miliona hektara najkvalitetnije obradive površine. Da. To je onaj černozem. 32 miliona hektara, to vam je 320.000 km kvadratnih. Bivša Jugoslavija, ako se ne varam, imala 250.000, ali tako? Zamislite sad staru Jugoslaviju i duplo više, znači zajedno otprilike kao stara Jugoslavija i Bugarska, i zamislite da to je jedna ravna, ovako kada kažem, površina, da to je jedna plodna tabla, ravnica. I onda možete da zamislite koliko Ukrajina zapravo ima ogroman potencijal za poljoprivrednom proizvodnju. Dobro. Ukrajina zatim ima 45 miliona stanovnika. Znači, oni su tamo, tukli su se, došlo do onog najgore, ima i poginulih tamo, da uđu u tu Evropsku uniju, a svi znamo da Evropska unija ima hiperprodukciju poljoprivrednih proizvoda i hrane. A sa druge strane, znači, imaju unutrašnje tržište veliko, 45 miliona ljudi, i plus, znači, imaju na drugoj strani i Rusiju i Belorusiju i Kazahstan, koji je zapravo u većem delu jedna, ovako malo više, zemlja kao pustinja, jel? Dobro. I imaju fantastičan, znači, potencijal za razvoj. Dobro. Znači, samo još jedan podatak, u vreme Sovjetskog saveza Ukrajina je imala 400.000 traktora. Zamislite samo da proizvedete kočnice za te traktore, pa vi ćete zaraditi neki novac. Dobro. Pazite, znači, u pitanju samo unutrašnje tržište, plus kad se uzme, znači, zemlja bivšeg Sovjetskog saveza. I pitanje? Na osnovu tih nekih osnovnih podataka vidite zapravo ljudsku civilizacijsku glupost koja se upravo tamo dešava sada. Mislite šta oni tražu u Europskoj uniji kad već mogu sami od sebe lepo da žive? Pa, matematika jasna, u svakom slučaju nije vredno ljudskih života. Svakako. Hvala što ste to jako lepo objasnili. Da, i naravno i čitav niz drugih stvari. Ukrajina ima i preko 43% električne energije proizvodi iz nuklearnih elektrana. Zatim, setimo se da imaju veliki rudnik gvožđa u Krivom rogu, da imaju 20 milijardi rezerva gvozdene rude. U bivšem Sovjetskom savezu, ja mislim da su oni bili
drugi po redu proizvođač gvožđa i čaveza. E sad tu dolazimo na teren ono što hoću da pitam profesora, zato što je profesor, ako se ne varam, u svojoj karijeri i studirao na Moskovskom univerzitetu, ali tako? Tako je, upravo. Evo sad jedno pitanje, Kijev i Harkov su isto gradovi koji imaju univerzitetsku tradiciju. Kao što sam malo čas rekao, vidimo da Ukrajinu u vreme socijalizma znači imali mašinsku industriju. Da biste pokrenuli tu mašinsku industriju, morate da imate i tehničke inženjere, potkovane, diplomirane inženjere, magistre, doktore nauka tehničkih, matematičkih disciplina. Da. Da li biste nam mogli reći, pretpostavljam da i u tom domenu, znači Ukrajina ima jedan, to je malo ružan izraz što ću reći, ali akademski potencijal, jel? Ne, to je odličan izraz. Savremeni kapitalizam je zapravo zasnovan na visokotehnološkim promenama i nije to sad neka, da kažem, pesnička glorifikacija matematike, ali praktično kapitalizam ne bi nikada dostigao ovakve stepen ovakvog razvoja da prirodno-matematičke discipline zapravo nisu dale pogon razvoju kapitalizma, jel? I ono što bih hteo da pitam profesora, ne samo u vezi sa Ukrajinom, nego kao što su i Bugarska i Rumunija i Srbija i sve ove zemlje, da li mi možemo, znači, da se uključimo u tu tržišnu utakmicu, ali na osnovama, znači, razvoja visokih tehnologija. A za to će, znači, naravno biti potrebna i obrazovanje i pre svega u ovim inženjerskim disciplinama, tu ima jako puno matematike. Najlepše hvala za pitanje, za uključenje i za podatke. Dakle, hvala slušalcu na ovim podacima koji su svi, koliko ja znam, svi su tačni, a i pretpostavljam da se potrudio da ih proveri. Znači, pre svega oko situacije u Ukrajini, intelektualne, da tako kažem, odnosno akademske. Ukrajina je druga bila po snazi univerzitetskom potencijalu u Sovjetskom savezu i zaista matematika i tehnika, matematika, prirodne nauke i tehnika su i danas veoma visoko razvijene discipline, mada moramo da istorijski sagledamo stvari, ipak je centar u Sovjetskom savezu razvoja vrhunskih tehnologija uvek bio pod kontrolom iz Moskve. I pre svega vrhunske tehnologije su u oblasti vojnih investicija i kao takve su uvek bile pod kontrolom centralnih snaga. A drugo, vrhunski univerzitet, pre svega Moskovski državni univerzitet, je ipak okupljao one najbolje. Ali svakako Kijevski državni univerzitet je jedna veoma respektabilna visokoškolska ustanova. Tu malo treba i istorije pomenuti, jer slušalac je rekao da zaista visoke tehnologije, za razvoj visokih tehnologija neophodno razvijeti prirodne nauke i matematiku. To je na kraju krajeva i zapisano u strategiji razvoja obrazovanja u Srbiji do 2020. Ta je strategija usvajana, istina malo na brzinu, ali prošle godine, u stvari već pretprošle, da vreme brzo ide. Dakle, to je jasno svima. Recimo, istorijski jedan podatak, kad je u Sovjetskom savezu posle revolucije došlo do promjena u obrazovanju, u obrazovnom sistemu, onda u ono lenjinističko vreme ukinuto je tradicionalno obrazovanje, to vam je bilo nešto a la Šuvarova reforma kod nas ili ove sada reforme koje se sprovode pod pritiskom evrounijatskih vlasti. Dakle, prosto škola je bila prilično uništena i onda kad je došao Staljin na vlast, njegove informacije su bile da stručnjaka više nema. Nema, ne školuju se novi jer je škola loša, stari su se svi razbežali i onda je on hitno po kratkom postupku vratio carske gimnazije iz doba carske Rusije. Dakle, otprilike tako nešto smo i mi uradili posle Šuvarovih reformi. Bilo je jasno da je to pogrešan
pogrešan put. Međutim, onda posle toga je usledio ovaj oktobarski prevrat i promene u našem obrazovnom sistemu koje su bile diktirane od strane evrounijetskih snaga. Podsjetiću vas da je prva vest iz oblasti obrazovanja posle 5. oktobra 2000. bila vest iz da je Evropska komisija pozdravila naravno ono što se dešava u Srbiji, tačnije Jugoslaviji, jel da, u tom trenutku, i da ovaj, i da znači pozdravlja to što se dešava i da se nada da će vrlo brzo biti reformisani program iz istorije. Evo, reformišu nas i sada u istoriji. Pa da, taj proces reformisanja istorije teče, jel da, već dosta dugo. Mi to i možda vidimo tek sada, vidimo jasno ako pratimo šta se dešava oko stote godišnjice Velikog rata i oko Gavrila Principa, ali u stvari taj proces teče vrlo dugo. Dakle, teče recimo još od onda kada su Amerikanci genocid nad Indijancima proglasili za nekakvo osvajanje divljeg zapada. Ajmo sad o reformi školstva kroz koju to naše školstvo prolazi. Ne reformiše se samo istorija, reformiše se i sve drugo. U pripremi za ovaj razgovor govorili smo o štetočinskim reformama. Šta su sve pojele ove reforme? Pa, u stvari reforme traju, da tako kažem, obrazovne reforme naravno traju jako dugo. Ceo 20. vek je pun pokušaj obrazovnih reformi i ti pokušaj reformi su dolazili, da tako kažem, iz polja i iznutra. Znači i samo školstvo i samo obrazovanje iznutra je osjećalo potrebu za nekim reformama. Međutim, ono što se sada dešava kod nas se dešavalo pre nekih 10-20 godina u razvijenim zemljama kontinentalne Evrope, a pre nekih 30-40 godina u Engleskoj i Americi. A to je reforma škole na jednom principu koji je promovisan od strane pre svega psihologa koji se bave, ili bolje reći edukacionista koji se bave obrazovanjem. To je jedna posebna grana psihologije. Ti edukacionisti su kao doktrinu nametali i nametnuli jednu maksimu dete u centru pažnje, koja jeste sasvim, ovako kad je pogledate, sasvim plauzibilno, u redu je, da, naravno da nam je, da, naravno da nam je dete u centru pažnje u obrazovanju, ali se onda ona ekstrapolira i zloupotrebljava u stvari u načinu na koji se to obrazovanje izvodi. Tako da vi imate postepen gubitak gubitak hijerarhijske strukture škole. Pazite, hijerarhijska struktura škole je nešto što je izuzetno važno i to vam je isto kao i hijerarhijska struktura svih državotvornih institucija, kao što je, ne znam, crkva, kao što je državna vlast, kao što je vojska, kao što je i obrazovanje. Znači, u toj hijerarhiji mora da se zna ko uči, jel da, koga uče i ko to učenje realizuje. I u toj hijerarhiji mora da postoji na kraju krajeva i nekakav pozitivan motiv za one koji uče, koji nije samo da dobiju diplomu, nego da steknu neko znanje. A vi u današnjem društvu imate situaciju da je u stvari znanje, kao što je ovaj slušalac malo pre rekao, jako važno, ali u stvari nije dovoljno cenjeno, i onaj pre njega je pominjao diplome. Dakle, kako da bude cenjeno znanje kada diplomirani ekonomisti, inženjeri, dakle stručnjaci višeg ranga ne mogu da nađu posao i moraju da rade posao koji isto tako, da kažem, nije loš, u redu, biti taksista nije ništa ni loše ni ružno i na kraju krajeva i može biti zanimljivo, ali čovjek koji se školovao 4, 5, 6, 7 godina samo na visokoj školi da bi radio taj posao, to znači da je neko nepotrebno bacio novac. Država koja je u stvari taj fakultet plaćala da bi tog čovjeka odškolovala.
Dobro, to su te reforme kroz koje smo prošli. Nisu samo to, ali reforme su mnogostruke. Znači imate postepeno nametanje, ali one idu jako polako. Prvo, u jednom trenutku je odmah posle prevrata oktobarskog 2000. Je bilo pokušano da se to izvede odjednom, revolucionarno, jel da? Ali kad to nije uspelo... Gde se to nije primilo? Na studente i đake ili na profesore i predavače? Na koga se nije primilo? Nije se primilo zato što je to predstavljalo ogroman rez u odnosu na ono što smo mi ranije radili. Ali živ se čovjek na dobro brzo navikne, je li to dobro ili nije dobro? Upravo to i hoću da kažem. Ono što je bilo pre je bilo dobro, to mi svi manje više znamo, da obrazovanje, ako išta drugo, ali obrazovanje iz tehničkih i prirodno-naučnih disciplina u Jugoslaviji, ondašnjoj socijalističkoj federativnoj, je bilo postavljeno na jedan zdrav način. Naša industrija imala toga koristi, naši inženjeri su radili, imali poslove po belom svetu, ali radili su za ime naših svojih firmi. Onda imali smo proizvodnju koja je nalazila plasman širom sveta i dakle samo obrazovanje je bilo postavljeno na kvalitetan način. To mi svi i danas znamo, pa čak i dan današnji obrazovanje lekara, inženjera i prirodno-naučnih disciplina faktički je veoma zdravo i veoma kvalitetno. Pogledajte samo rang liste univerziteta u svetu i vidjet ćete da je Beogradski univerzitet jako visoko kotiran u odnosu na broj stanovnika, na bruto nacionalni dohodak i tako dalje. Hej, a gdje su da se pogleda kada nas samo bombarduju preko RTS-a i drugih medija dostupnih prosječnom građaninu, bombarduju nas isključivo time kako smo jako loši, najgori u svetu, malte ne po onim testovima primenjivosti znanja i tako tih stvari. Stalno se govori o tome da smo mi neznalice, da smo nesposobni, da ne možemo da nađemo posao zato što nemamo dovoljna znanja i veštine i da srpski radnik mora da ovlada novim znanjima i veštinama. Vučić kad se vrati iz Nemačke, otprilike već u trećem pasusu obavezno, ako ne u drugom, onda u trećem kaže zapošljavanje, rad, zakon o radu i srpski radnik mora da shvati da mora da ovlada novim znanjima i veštinama koji odgovaraju izazovima 21. veka. E, kakvi su to izazovi 21. veka kojima mi treba da ovladimo, da budemo po meri Nemački? Srpski radnik mora da postane rob, kao što je već u mnogim zemljama sveta faktički radna snaga spuštena na nivo. Znači, taj novi pristup, jel da, ili novi način obrazovanja, u stvari znači da vi formirate radnika koji mora da radi to što mu je dato, koji mora da sluša i da poštuje ono što mu gazda kaže i koji ne sme mnogo levo desno da vrda. Imate situacije, recimo, da strana investicija mnogo se hvali, jel da, onda taj koji je investirao zaposli 10, 15, 20 ljudi i onda ih maksimalno izrabljuje tako što ih maltene zaključava u fabrici, da ne mogu da izađu, trudnice otpušta, uskraćuje socijalne, sve moguće, da tako kažem, instrumente socijalne zaštite. Situacija je pri tome jako loša, ne samo kod nas. Upravo ste pomenuli Nemačku, a pre neki dan sam pričao na istu temu sa jednim taksistom koji je pričao o Švedskoj. Situacija u tim razvijenim društvima zapadne demokratije, da tako kažem, koja su nekada, pre nekih 20-30 godina, imala izuzetno visok stepen socijalne zaštite. Dakle, i Švedska i Nemačka su negde 80. godina prošlog veka imale vrlo visoki stepen socijalne zaštite, zaštite porodice, dečji dodaci, godišnji odmori, radno vreme i tako dalje. Evo, prošlo je možda 20-30 godina, recimo 25 godina od kad sam ja bio prvi put u Nemačkoj, negde sredinom 80-ih, na duže, na stipendiji. Ne samo u Rusiji, bio sam i u Nemačkoj. Od tada pa do danas situacija u Nemačkoj, čak i u Nemačkoj, se drastično pogoršala.
u smislu da socijalna zaštita više nije možda ni na 50% onoga što je nekada bila. A to je u stvari realizacija projekta novog svjetskog poretka, koji je de facto jedno novo robovlasničko društvo. Znači, radnici, odnosno ljudi koji proizvode višak vrednosti, vraćamo se kapitalu, jel da, i Marksu, jer nekako moje mišljenje da u stvari Marksov kapital je jedna vrlo ozbiljna ekonomska analiza situacije u kapitalističkom društvu, koja je kasnije trpela neke dodatke koji su, da kažem, projektovani u društvenu sferu i doveli do onoga do čega su doveli, do loših posljedica, naravno. Taj višak vrednosti koji oni proizvode je pod kontrolom velikih multinacionalnih korporacija koje se bore pre svega za tržište i za tržište plasmana i za tržište radne snage. I evo vam primjera Ukrajine, jel da, upravo je to dobar primjer. Dakle, jedno ogromno tržište za plasman robe i jedno veoma veliko tržište jeftine radne snage. To je ideal, zato oni hoće Ukrajinu. Naravno, ima tu i nečeg iracionalnog. Drang nach Osten je stara deviza. Zapadni svet, evropski je, naročito germanski, uvek imao želju da ode na istok. E sad, moj slušalac jedan koji se zove Nikonik iz Grčke, i veliki pozdrav Grčkoj, kaže ovako: u Srbiji moje kolege doktori veterine rade kao prodavci po pet šopovima, kao portiri, trgovački putnici i tome slično, sramota. I Grčka prolazi kroz strašan scenario, ona je bukvalno prezadužena, prezadužena. Iz Nemačke je stigla poruka Angele Merkel: pa dobro, prodajte ostrva, pa platite svoje cehove i svoje račune. Da li takva ista računica čeka i Srbiju, i da li će taj Drang nach Osten u stvari imati kao rezultat to da ćemo Vojvodinu dati da namirimo nekakav račun koji ćemo napraviti prezaduživanjem? Dužničko ropstvo je nešto na čemu se ceo sistem gradi. Dakle, ovo je ceo taj sistem, jel da, novog svjetskog poretka. I u stvari vi dužničkim postupkom vi prodajete budućnost. Znači, onda kad ulazite u zajmove, vi prodajete svoju budućnost i budućnost svoje dece. Bogu hvala, ja nikad nisam uzimao kredit i ne savjetujem nikome da uzima kredit, čak i kad mora, nekako je moguće preživjeti i bez neke tehničke sprave u kući, a zaduživanje donosi nove probleme, nove glavobolje i nije vredno toga. Da kažemo samo nešto o tome ko šta radi u Grčkoj. Grčka prolazi kroz istu priču, u stvari prošla je već pre nas, jel da? A Vojvodina je svakako jedan od zanimljivih komada u ovoj prodaji, znači grčkih ostrva i naših oranica. Evo, Vojvodina nije ništa drugo nego Ukrajina u malom, znači oranice su potrebne, a i jeftina radna snaga, a i plasman. E sad, da se mi vratimo na naše obrazovanje, negde smo najavili tamo da ćemo pričati o prosveti. Da li Srbija ima prosvetu ili je ona isključivo jedno političko sredstvo postala? Kako ćemo i kada da vratimo normalno obrazovanje i normalne generacije? To je jako teško pitanje, zato što ovo poslednje, dakle, da sačuvamo zdrav razum, jel da, je najteže u ovoj situaciji okupacije od strane javnih, preko sredstava javnog informisanja, serviranja jednog modela vrednosti koji u stvari glorifikuje ovo o čemu sam govorio, sticanje, individualizam, sticanje materijalnih bogatstava i potpuno odsustvo morala. Dakle, ako vi imate političare koji su u stanju da otvoreno lažu, iskreno lažu, što bi rekli, jel da,
onda kakav je to model za decu koja uče u školi. Dakle, sistem vrednosti morala je u velikoj meri ugrožen, ogroman pritisak, ne samo deca su to najmanje kriva, ali njihovi roditelji vrše na nastavnike. Nastavnici također nemaju motivacije, jer za Boga biti nastavnik u školi više nije uopšte nikakva, da tako kažem, ne radi se o materijalnoj, ne toliko o materijalnoj bazi, mada i materijalna baza važna, ali ako vi dođete u školu da kao nastavnik učite tu decu, a onda vas svakoga dana roditelji, školski psiholog, direktor, ministarstvo maltretiraju i ugrožavaju vašu ličnost raznoraznim zahtevima, administracijom, popunjavanjem formulara, zahtevima za usavršavanjem i tako dalje, onda naravno da i nastavnik nema nikakvu drugu motivaciju nego da otalja taj sav posao što pre. Da, stiče se utisak da je ceo sistem postavljen tako da se svima govori niste dovoljno dobri, vi ste gubitnici, vi niste dovoljno dobri, ne možete biti bolji i vi ste negativci, i to malta ne uklizava sad onu strogu političku vodu gde se kaže vi ste toliko negativni da treba da promenite svoj život, ma i svoju svest, i još ste na koncu i genocidni i svašta nešto. O da, promena svesti je nešto što se mnogo, mnogo puta u istoriji čovečanstva pokušavalo i uvek su to radili oni koji žele da zavladaju, a promena svesti se najbolje realizuje preko obrazovanja, jer vi jedan narod nikada ne možete da do kraja uništite i pobedite sve dok ga kroz obrazovanje ne preobratite i promenite mu svest. Pa čak i to nije do kraja moguće. Jer, da tako kažem, deo te svesti koja nije pod kontrolom i dalje opstaje i ostaje. I eto, srpski narod je možda dovoljno svojim istorijskim razvojem na ovoj vetrometini balkanskoj pokazao da je u stanju da sačuva tu svoju svest. Ja se nadam da raznorazni reformatori koji žele da nam promene svest ipak u tome neće uspjeti. Šta kaže omladina? Vi predajete ljudima koji su mladi, koji su glasači ili tek, jel tako, biraju za koga će da glasaju, da li će uopšte da glasaju. O čemu pričaju naša deca i ta budućnost i moje doskore kolege i tako? Znači, šta je to što se nameće kao tema, o čemu pričaju, o čemu misle i kako se ponašaju? Da li je Bolonja uspeo projekat u tom smislu preoblikovanja svesti naše omladine ili će ipak morati da traže druge zamorčiće na nekom drugom kraju planete? Bolonja jeste projekat za, dakle, bolonjska reforma, pre svega bolonjska reforma je politički projekat, to svima mora odmah da bude jasno, jer to nije akademski projekat. Zato što prvi taj bolonjski sporazum su potpisali ministri obrazovanja evropskih zemalja, nekih, pa je kasnije više njih potpisivalo, ali dakle to je politička odluka koja upravo ima za težnju da preoblikuje individualnu, odnosno nacionalnu svest pojedinih naroda u Evropi i da formira nešto, da bude nešto kao melting pot u Americi. To jest da se formira nešto što bi moglo se nazove evropska nacija, da, u kojoj bi se onda naravno opet bogati kontrolisali siromašne, a siromašni bi bili svi ovi koji su i danas siromašni. Samo što bi i među bogatima danas se pojavio također jedan sloj siromašnih. Sve priče oko reforme, lakšeg studiranja, oko mobilnosti, to su sve u stvari priče koje apsolutno ne doprinose kvalitetu studiranja. Vi danas ima studenata koji su prihvatili taj model studiranja. Ima ih koji u stvari umjesto znanja jure bodove i onda kada smatraju da su skupili dovoljno bodova, onda dođu da vam... Kao igrici. Da, onda dođu da vam traže, jel da, njihova prava. Taj koncept u potpunosti ruši koncept univerzitetske autonomije i univerzitetske zajednice studenata i nastavnika, jer univerzitetska zajednica je upravo u tome da je to dobrovoljno
da su se tu dobrovoljno udružili oni koji nešto znaju i oni koji hoće da nauče. A postao je cilj da se dobije diploma, ovaj, i to je tako na, i s tom diplomom onda da se, ovaj, ne znam šta radi, jer kao što smo čuli, teško se zapošljava. Naravno, to su izuzeci, ja ne govorim o opštem pravilu. Ja imam najviše kontakta sa studentima matematike i ti izuzeci su kod nas veoma retki. Većina onih koji dođu i studiraju matematiku u stvari žele da nauče nešto. Da li je, no, evo recimo na Fakultetu političkih nauka učilo se da je NATO okupacija, pardon, NATO bombardovanje bilo opravdano? Do NATO okupacije još nismo došli, ali... Pa dobro, oni mogu da prolaze kroz Srbiju kako hoće našim drumovima, mogu usput da urade šta hoće, da načine bilo koju vrstu prekršaja i da to nikada ne odgovara. Kao što se to desilo recimo u našoj susednoj Makedoniji. Naprimjer. E, prema tome, kada na jednom fakultetu političkih nauka se uči da je NATO bombardovanje bilo opravdano, pa onda imate učešće naših studenta ovde pre samo dva meseca, čini mi se to bio novembar ili decembar, kad je NATO summit bio organizovan, učešće stotinu studenta iz svih zemalja NATO-a ovde u Beogradu, NATO summit studenta, NATO-vaca, da tako kažem, a nisam pogrešila, i onda oni nedelju dana ovde simuliraju sa našim studentima sistem odlučivanja u NATO-u, i tad sam pitala da li su oni otprilike simulirali onu sednicu na kojoj je NATO odlučio da bombarduje Beograd i Srbiju. Pa kako sada kad imate i takav sistem obrazovanja i takav udžbenik, šta da očekujemo, ti profesori koji to predaju nisu oni od juče na tom fakultetu, znači oni su tu jako dugo, oni su tu bili u vreme pre Bolonje i pre ovoga sistema, koji nas posao čeka i kakva metla treba da se primeni, jer kažem, ti ljudi nisu tu od juče. Metla na univerzitetu nije potrebna. Nemojte da ulazimo u priču o metli i takvim merama, jel da? Ali, naravno, sistem vrednosti koji se nameće i koji vrišti svih ekrana i svih medija da je jedna svetska sila najjača i da moramo da je slušamo, jel da? Doprinosi da i studenti, neki studenti Fakulteta političkih nauka, a pogotovo neki od profesora tog fakulteta, ja kažem samo neki, mm-hmm, ne svi. Ne, pa bile su kolege neki ovdje pričale jako lepo, da. Da. Dakle, da budu, ja bih rekao, zavedeni sa mog stanovišta nekakvim mogućnostima individualnog uspeha, tako što će obezbediti neku stipendiju u obećenoj zemlji Americi, naći eventualno čak i neki posao, ako ne nađu tamo, onda će se vratiti ovde kao realizatori planova te iste Amerike u Srbiji. Prosto, takvi ljudi su uvek postojali u svakom društvu i uvek će postojati. Onaj koji ima novac uvek može da tako kažem, da plati, pa čak to i ne mora da bude plaćenički odnos, već može biti i iskren, jer prosto čovjek se trudi da obezbedi svoju egzistenciju. Ali upravo dolazimo do onog pitanja morala i vaspitanja ove dece, kada od malih nogu imate taj materialistički pogled da je važno koliko si zaradio i da je važno šta možeš da kupiš i gde možeš da odeš, a ne kakav si u suštini čovjek, da li si pošten i vredan, ili si lažov i prevarant, i grabljiv, jel da? Pošto je to nametnuto, onda nije čudo da ima ljudi koji takav stav prihvate. Znači, ono što sam pitala je imalo negde za ishodište to da poručimo profesorima na svim fakultetima da kao što studenti moraju da znaju da bi bilo dobro da ne studiraju da bi dobili diplomu, nego da bi stekli znanje, i profesori nisu tu da bi samo stekli platu ili neki odlazak u inostranstvo, nego i da bi znanje preneli. I to je onda jedan veliki korak ka rešavanju krize naše intelektualne elite, ako univerzitet postane svestan svoje uloge i u sebi profesori nađu prosvetiteljskog. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, da li se čujemo? E, u programu ste. Dobroveče. Dobroveče. Ja sam se upravo prijavio, samo da vidim kako to funkcioniše.
Eto. Ja vas rado slušam svako veče i ovaj, milo mi je da, je da mi je uspjelo da se da, ovaj, da uspostavi kontakt. Mi večeras razgovaramo u nekim ciframa i matematici, pokušavajući da, da sačuvamo onako sirovi i surovi razum u tome da li imamo računicu i kakva je računica kada budemo sumirali i odlučivali se kako ćemo glasati 16. marta. Hoćete li vi glasati? Odakle zovete? Ja zovem iz Nemačke. Iz Nemačke, jeste uspeli da se prijavite, da li ćete glasati? Jeste, prijavio sam se i poveo sam ovih neki 4-5 drugara. Ubedio sam i da treba da idemo da biramo i tako, eto. Jel nije ambasada pravila problem? Prijavio se dovoljan broj ljudi? Nije ambasada, bili smo ovde u konzulatu, u Dizeldorfu. Aha, i ima dovoljan broj ljudi, jel tako? Ono, pa, sto, jel oni tako? Su nam prvo rekli, otvorit će biračko mesto ako se prijavi stotinak ljudi i izgleda da smo premašili taj broj, negde oko, čuo sam, 130 se prijavilo. Znači, moćemo da biramo. Lepo. Nećemo da vas pitamo za koga ćete glasati, ali ćemo da vas pitamo da li imate nešto da pitate našeg profesora, matematičara, Aleksandra Lipkovskog. Pa nisam slušao od početka, ali mi znamo koga će da biramo. E, dobro. A sigurno ne ove na vlasti, ove što su sad, ove izdajnike. Jel verujete da jedan glas može da promeni ukupan rezultat? Pa dobro, sad ja mislim, pre neki dan je bio jedan tu vaš gost i rekao je da se manipuliše na svim nivoima i da je moguće to, mislim, ali eto, probat ćemo, šta je to, ako ne probamo, mislim. Znate ono situaciju kad je 50-50, kad je 50-50, onda jedan glas menja sve, recimo ovim TV debatama, u ovim TV debatama ovako kažu, jedan je proevropski, drugi je malo manji proevropski, onda dojde trećega koji je pronatovski i on promeni sve, znači jedan glas apsolutno odlučuje. Da, da. Recite mi... Ali samo da ne bude opet ona prevara kao što je bilo pre koliko godinu i po dana, dve. I pre krajnje izbore. Znaš li one džakove sa silnim listićima da je u Pančevu i da ne bude ista pesma. Dobro, nije problem. Gde je napao Obradović, napao ovoga kad je primao tamo neku medalju U Čačku. Da, yes. Da, u Skupštini grada Čačka. Yes. Boško Obradović, jedan od starešina iz Dveri, je rekao Tomislavu Nikoliću kad je trebalo da dobije priznanje za počasno građanje Čačka. Videli smo na onome snimku, ali mi smo ovde upoznali Obradovića, dolazi ovde u Nemačku sa još jednim njegovim kolegom. Bili smo u Bielefeldu u klubu Nemanja. Uh-huh. I? Bio je gost i da ga slušamo, ali to je bilo pre, ne znam, 3-4 godine, 2-3 godine. Dobro, kako je stanje i raspoloženje u Nemačkoj, je li imate vi školarce, đake ili ste decu već odškolovali? Već su odškolovali. Veliki, jel da? Evo da vi ovih briga o đacima i studentima sad nemate, a možda i sva sreća ovde u Srbiji kao što je i ta opšta kriza. Hvala što ste se javili. Imamo nekoga na vezi telefonskoj, tako da eto, veliki pozdrav Nemačkoj. Đorđe, najlepše hvala za poziv. Hvala. I čujemo se sutra, svako ako Bog dobro. Da. Svako dobro. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, ja sam ovde iz okoline Čačka i pozdravljam sve i radujem se ovim slušalcima koji zove iz inostranstva, znači da misle na nas, na svoju što kažu otadžbinu, svoju rodnu grudu, i to je lepo. Znam da postoji i oni koji su to davno zaboravili, ali to oni nisu naša priča. Sjećam se scene kad je američki pilot u Batajnici pričao da je bombardovao, da učestvuje u bombardovanju, grli se sa našim pilotima, nekim pilotima. Svi oficiri koji su učestvali u rušenju F-117, onog nevidljivog, su odmah brzometno od strane državne vlasti smenjeni. Danas nemate u vojsci ni jednog oficira koji se borio protiv NATO pakta. Ja sam ratni veteran sa Košara. Mogu da svedočim da nam nisu ginuli, jesmo, znači imali smo dosta poginulih, ali nismo se pomerili ni za jedan metar. Mi smo dočekali potpisivanje Kumanovskog sporazuma veoma, veoma tužni. Mogu da vam kažem, mi koji smo bili na položaju, nismo znali zbog čega se povlačimo. Nas je
ovaj DOS izdao, prodao. Ako neko kaže da ovo je izdajnička vlast, ovo jeste izdajnička, isto kao ona 2000. što je bila. Pustili su sve teroriste. Poslali su sve generale policijske vojne koji su se borili i svih koji su nešto značili u vojsci. Između ostalog i mog direktno pretpostavljenog generala Lazarevića. Uh-huh. Čovjeka za koga bih bio u stanju da dam liter krvi, što kažu iz obraza. Toliko divnog čovjeka zaista nisam nikad, mi smo kolege, on je malo stari kolega od mene, ali ja sam ga poštovao kao svog najrođenijeg brata. Za njega bih mogao stanju ruku vatru da nikoga nikada nije u životu mrzio, niti je išta naredio što nije u skladu sa vojnom doktrinom i ženevskoj konvenciji o zaštiti prava. Za koga ću da glasam? Naravno ove koji sada ne, nikako. Znači on, a njih ne bih glasao ni kada bi mi neko stavio ovaj cev puške na čelo. Znači ni pod pretnju smrtne kazne. Zato što ja želim da ova država opstane. Ja Srbiju volim, ja sam živeo na strani 17 godina, došao sam da živim u Srbiji. Svoje, što kažu ono, pozne godine, volim Srbiju i tu su mi deca, svi su mi tu. Želim tu da ostanem, ali mi moramo ove da oteramo sa vlasti da bi mogli mi da živimo. Ako oni ostanu, mi nećemo imati gde da živimo i od čega. Sve su oterali koje vrede, znači svi mladi stručnjaci su pobegli. Većina. Oni ne daju pametnim ljudima da se vrate, oni ne daju nama da živimo. Vidite, u Čačku postoji firma koja tek otvara se, tek firma. Znači, još nije počela proizvodi i već plaća porez. Čovjek već mora da plati porez. To je bilo i na RTS-u juče. Znači, on plaća porez iako nije jedan dinar zaradio. To je ta vlast koju nama Vučić nudi. Koja će da otima i da deli sa svojom razbojničkom družinom. A narodu neće ostaviti ništa. Ja molim sve koji, što kažu, mogu da hodaju, da izađu na glasanje. Neka glasaju koga hoće. Ako im je dobro, neka glasaju Vučića. Ako im nije dobro, neka menjaju. Zaista, ja sam sa ovo ogorčen na ovu vlast, zato što zaista vidim da je sve propalo i da nema načina da se ispravi ukoliko ne ostanu. Oni ništa ne rade kako treba, sve rade naopako. Skroz naopako. Znači, umjesto da krenu u pravom smeru, oni insistiraju na istu smjeru koju je DOS radio. Ja se izvinjavam ako sam malo bio predug. Ne, niste uopšte, hvala vam. Pozdravljam vas i želim vam puno uspjeha u radu i do pobjede. Do pobjede. Prijatno. Prijatno. Imate li komentar? Dakle, zaista je dirljiv ovaj komentar koji smo čuli, ovo javljanje slušalci iz Čačka. Situaciju u kojoj je on lično bio, evo sada ponavlja se u Ukrajini, dakle upravo isti scenario koji dolazi naravno odande odakle dolazi se realizuje u više navrata, počev od ratova 90-ih u Jugoslaviji preko bombardovanja i otimanja Kosova, pa evo sada i u Ukrajini. Dakle, imate situaciju da, recimo, skoro juče, prekjuče sam pročitao da je objavljen potraga za, recimo, vrhovnim tužiocem Ukrajine zato što je od predsjednika tražio da poštuje zakon i ustav. To jeste da primeni sva sredstva koja mu stoje na raspolaganju. A za predsjednikom pogotovo, dakle, imate situaciju tolike hipokrizije, tolike laži i odsustva morala, odsustva poštovanja zakona koja se nameće kao sredstvo, kao prosto model ponašanja upravo od onih koji se zaklinju u demokratiju, zaklinju u ispravnost jel da, tog zapadnog modela demokratije, a onda odmah lažu i varaju. Čuo sam na ruskim kanalima Janukovićevu izjavu da su njemu obećali sigurnost. Dakle, obećali su mu Amerikanci. On je te noći razgovarao sa američkom stranom, ne znam, nije bio Obama u pitanju, nego verovatno državni sekretar, ali ili neko iz Ministarstva spoljnih poslova, iz State Departmenta.
Dakle, on je verovao da su mu oni obećali, da su mu oni garantovali bezbednost. Pa, garantovali su mu bezbednost i dobit će u ćeliji Haga, koliko sam ja razumela, zato što se za njim sada planira raspisivanje te poternice i čovek ide da bude vrlo siguran u Scheveningenu. Znamo još neke koji su sigurni u Scheveningenu. Znači, kako se osjećaju oni vojnici koji su tamo, ili policajci koji su tamo stajali i nisu napadali na one demonstrante u koje je pucano i gađeno kamenjem i bacani molotovlje i kokteli i koji su sada se povukli i vratili recimo na Krim, odakle su, jel da? Tako su se isto osjećali i naši vojnici u još mnogo težim uslovima na Košarama, dakle to je pakao na Košarama bio, koji su izdržali stoički uz velike žrtve i onda odjednom objavljeno gotovo. Boga mi je objavljeno nešto drugo. Hvala na ovoj vesti. Ko je ovo? Neko iz Srbije mi šalje poruku. Ovako, hitna vest vezano za Ukrajinu. Objavite vest pod znakom hitno. Ruska vojska sa oklopnim vozilima večeras ušla u Ukrajinu u Sevastopolj. Ajde 10 sekundi samo muzike neke da ja mogu da proverim vest. Ok, Reuters ne objavljuje ništa. Znači, na Reuteru nema ništa, na Russia Today u engleskoj verziji takođe nema ništa. Međutim, vestine.rs, neko nam je poslao i hvala za ovo, objavljeno nedavno, ne sluti na dobro rusko upozorenje, poslednje rusko upozorenje Evropskoj uniji i SAD, Ukrajina ne sme da bude primorana da bira između Rusije ili Zapada, rekao danas ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. To je, kako je navela agencija Reuters, poslednje upozorenje Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama da ne pokušavaju da oblikuju budućnost bivše Sovjetske Republike. Opasno je i kontraproduktivno pokušavati da se Ukrajina primora da bira po principu vi ste sa nama ili protiv nas, rekla Lavrov na zajedničkoj konferenciji za novinare posle razgovora sa kolegom iz Luksemburga, Žanom Azelbornom. Lavrov je istakao da je Rusija zainteresovana da Ukrajina postane deo evropske porodice, prenela agencija ITAR-TAS, ako bude sproveden predlog novih ukrajinskih vlasti o obustavljanju emitovanja ruskih TV kanala u Ukrajini, to će biti ozbiljno kršenje slobode govora, rekao Lavrov. Dobro, vidit ćemo šta se kaže u ostatku te vesti. Sad imamo nekoga na vezi. Dobro veče, izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Evo, već u popodnevnim satima čini mi se da su prvi Turci objavili vez da su ruska oklopna vozila ušla u Sevastopolj. Da, znamo da su bile na granici, ali znači šta, Turci objavili da su ušli. Mislim, granica je mekana, jel? Dobro, jeste, da. Da. I možete naći na sajtu B92 koji već prenosi... Evo vidimo, tu smo. Da. A evo ga. Da su Turci još popodne oko 15 časa tu vest objavili.
Evo ga, da, tu smo Tanjug, na Tanjugu kaže, hvala vam najlepše, ali imate pitanje ili ste samo htjeli da nas... Ne, samo sam htjela da vam potvrdim to što ste u najavi. E, super, hvala najlepše za saradnju. I do konačne pobjede, jel? Do konačne pobjede ovdje i tamo, jel da? Dobro, hvala. Prijetno, kaže ruska oklopna vozila u Sevastopolju, izvod dakle Tanjuk, VD predsjednika Ukrajine, Aleksandar Turčinov sazvao vanredno zasedanje Saveta za nacionalnu bezbednost zbog opasnosti od separatizma u Sevastopolju, kako su rekli. Odmah nakon toga na ulicama Sevastopolja pojavila se ruska oklopna vozila. Prema rečima zamenika predsjednika parlamenta Vrhovne Rade, Rustana Košulinskog, o problemu u Sevastopolju već je bilo reči kada je Rusija masavno delila pasoše građanima, navodeći da to nije nelegalno prema ruskom zakonu, ali jeste prema ukrajinskom. Kako prenose ruski mediji, Košulinski je rekao da to stvara probleme uključujući ispoljavanje separatizma u Sevastopolju. Naši zakoni predviđaju oduzimanje državljanstva samo u slučaju posjedovanja dvostrukog državljanstva. Moramo da donosimo odluke po tom pitanju, naglasio je Košulinski. On je rekao da su nove ukrajinske vlasti očekivale da će Moskva uticati na separatistička osjećanja na Krimu. Opoziv ruskog ambasadora i saopštenje ruskog ministarstva spoljnih poslova sve su to znaci opasnih pojava. Zbog toga smo odlučili da Savez za nacionalnu bezbednost upozori sve separatističke pokrete, kazao je Košulinski. Rusija je u nedelju povukla svog ambasadora u Ukrajini zbog konsultacija, dok je rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo danas da je pokrenulo pitanje bezbednosti državljana Rusije i svojih diplomatskih predstavnika na teritoriji Ukrajine. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije saopštilo je da će Europskoj uniji i OEPS-u poslati video snimak kao dokaz da su ekstremisti izazvali haos i pustošenje u Kijevu. Dalje se kaže, građani Sevastopolja građani Sevastopolja izašli su ranije danas na ulice jer, kako kažu, ne žele kijevski scenarij, oblast grada je promenjena, jer su građani tražili da sami odlučuju o svojoj sudbini. Dakle, ovo je Vesa Tanjuga, preneo B92, da vidimo šta, čime još raspolažemo da bi potvrdili ovu vest. Da li ima nešto novosti? Vesti Planeta, ruska oklopna vozila već u Sevastopolju. Da vidimo da li to je ista vest iz Tanjuga. Dakle, dva oklopna transportera viđena u blizini ruske vojne baze u drugom po veličini ukrajinskom gradu Sevastopolju. Dobro, to je to. Meni to deluje, ako smijem da komentarišem, na namerno širenje panike od ruske invazije od strane zapadnih, u stvari, medija. A čim su Turci pustili? Čim su Turci pustili i Tanjug odmah preneo, što je zanimljivo. Isto tako je zanimljivo da vi niste odmah krenuli na Tanjug. Zbog čega to? Nešto vam se Tanjug... Kako Tanjug javlja? Evo zašto. Zato što se više puta desilo, a ja imam 12 godina novinarskog iskustva, desilo se više puta da u vesti koje su originalno na ruskom ili na engleskom ne budu u istom duhu prevedene na srpski. Znači, vrlo tačno su prevedene, ali kao što znamo, logika nas uči, kao nauka, tautologija, istinitost i tačnost nisu uvijek iste stvari. Znači, meni je jako bitno da pored toga što je tačno nešto prevedeno, da bude prevedeno i istinito. Mnogo puta se desilo da je duh pogrešan, upotrebljen je neki sinonim koji ne odražava u potpunosti to što je Rus hteo da kaže. Sintaksa i semantika. E, upravo to. Tako da u tom smislu nisam išla na Tanju, gledam direktno na izvor. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče, ja se ponovo javljam, upravo mi sestra javlja da ona to gleda direktno na kanalima 546 i 621, znači na ruskim kanalima. 546-21, da, slušamo. Evo, upravo mi sestra javlja da ona direktno to gleda na kanalima 546 i 621. Evo, samo sekund jedan, pošto su sa nama u studiju ljudi koji su naši prijatelji iz ruskog sata, uđite, molim vas, u studio, malo će se sačuti vrata, da vidimo da li možemo da stupimo u kontakt sa čovekom koji je inače bio sa nama kao izveštač iz Ukrajine više puta, i da vidimo o čemu je tačno reč. Nadam se da će oni uspjeti da pronađu te vesti u originalu na ruskom. A evo, sad ćete samo ponoviti da koleginica Irina, da ona čuje koji je kanal, o kom kanalu je reč. Evo, dobrodošla nam, evo, da li se čujemo? Da, znači kanal 46 i 621. Dobro. E, na tim kanalima direktno gledajte, jer me sestra izvestila da je direktno gledala, znači,
na ta dva kanala. Da vam kažem dok budemo tražili te kanale, znači ono što sam ja upravo pročitala da je u Sevastopolju postoje ruska vojna baza i oklopno vozilo iz te baze postavljene je na ulazu u grad. Da, da. To je ono što sam pročitala kao posljednje vesti iz Sevastopolja. To znači nije nikakav novi kontingent. Oni svoje tenkove dovoze u svoje baze. To je. Ta baza je postoje na Ukrajini odavno i to nije ništa novo. Da, ali znate šta, ipak čim su oni u centru i na ulici, znači da se... Znači da hoće da se vide, je li tako? Pa naravno. Sasvim logično da je u takvoj situaciji vojne baze se dovede u stanje pripravnosti. Evo, sad ću ja da pokušam da kontaktiram našeg čovjeka u Ukrajini, ako bude mogućnosti da se jave, pošto ima velikih problema, neki ljudi iz njegove organizacije su poginuli, neki su prebijeni, ne znam da li će biti uvijek se javljeno nama, ali u zadnje vreme češće ne nego da. Pa u svakom slučaju i u tekstovima ovim popodnevnim se jasno vidi Putinova poruka da on ne misli to da posmatra pasivno, nego da će jednostavno, obzirom da Ukrajina nikada nije bila, jeli, da je... Samo sekund, čovjek je na vezi. Halo, Vladimir? Da. Vladimir, vi slišite mene? Zdravstvujte, kako vas dela? Dela... Я, слава богу, жив, относительно здоров и на свободе, значит, уже хорошо. Ага, сейчас я приведу. Наш коллега в Украине на везе, кажет, что он жив, здрав и, слава богу, на свободе, то и вещь добра. Где есть русские танкови? Владимир, у нас здесь пронесся слух, что Россия ввела свои войска в Севастополь. Это правда? Нет, это неправда. В Севастополе есть военная база российская, но дополнительный контингент Россия не вводила. Владимир кажет, это не истина. У Севастополя постоя русская военная база, и никакой допунский контингент не уведен. А какое вообще положение какое положение на Украине? Ну, положение очень непростое, потому что страна попала под внешнее управление Соединенных Штатов Америки и Великобритании непосредственно, да, англосаксов, если вкратце говорить. Евросоюз тут играет роль очень младших партнеров, как в народе говорят, шестерки. Каже, положение весьма комплицировано, земля фактически под странным управом Соединенных Американских держав, Европская Уния и улогу младших партнеров, что вы сказали, у России потырчка. Ну, каждый день десятки и сотни людей избиваются на улицах, в домах. Сейчас идет давление на православную церковь, захватываются храмы канонические, а высшее духовенство принуждается к созданию, вхождению в так называемую единую поместную украинскую церковь, которая основана на униатах и на раскольнической церкви, так называемом Киевском патриархате, не признанной ни одной поместной церковью в мире. А каже, Владимир, да и станет весьма комплицировано, сваки дан десятины и стотины люди были прибиты на улицах, Преузимуюся православный храм Московского патриархата и высокие звонищницы церкви были принуждены да преджу у украинскую церкву, которая основана на неком споре униатской церкви и неканонской одвоенной церкви, так называемого Киевского патриархата, которая не признана нигде у света. Кто хочет защитить церкву? Кто будет защищать церковь? И верники, наверное. И православный народ. Ну вот православный народ сам пытается защищаться, но проблема в чем? Эта агрессия пошла очень активно на восток, и теперь уже беспорядки и свергаются сотни памятников, уже разрушены сотни памятников как советских времен, так и русской истории, будь то военачальники, которые освобождали эти земли, да, будь то военачальники или просто простые солдаты, которые воевали против Гитлера, так и просто еще полководцы там 18-19 столетия. Да, я слышала, например, что Кутузову, да. Ужас. Да. Владимир каже, да се православный народ покушава да се брани самостелно, меѓутоа агресија се проширила на исток земле. Свугде по истоку земле се обарају сви споменици кои имају било какви вези со Русијом, дали то споменици комунистичким лидерама, дали то споменици војницима советской армии кои су ратували против Хитлера во Другом светском рату, дали су то споменици руским војсководжима из 18-го и 19-го века, као што Кутузов, рецемо оборен споменик Кутузову.
Koliko ima Rusa u Ukrajini? Сколько русских в Украине, спрашивает моя коллега? Ну, по официальной переписи порядка 12 миллионов, порядка 10 миллионов из 45, но реально русских и русских, то есть тех, кто считают себя русскими, ну, при этом формально являясь украинцами, больше половины. Около 10 миллионов прямо официальным podacima, međutim one koje smatraju sebe delom ruskog etnosa je više od pola od 40 milionskog stanovništva Ukrajine. Vladimir, a što bilo s Kijevo-Pečorskoj lavrej? Kijevo-Pečorsku lavru tak bi vzali pod ohranu, ju zablokirovali i prinuždali više duhovenstvo da передати ju v Kijevski patriarhat, a posle etого samim перейти туда. Да. Помимо этого, по домам батюшек, которые пользуются большим авторитетом, ходят люди, агрессивно настроенные, объясняют им, что каждый из батюшек имеет 3, 5, 7 детей, ну то есть многодетные семьи, и угрожают не так батюшкам, как их самим, ну, именно их детям. Киево-Печерская лавра была блокирована, и нены пастыри были принуждены да прежде под омофор Київського патріархата. Осім того, утіцяйні православні священники, їх посечують активісти у них домовима. То су великі породиці бройні са пуно деці, і священницями се преті не німа лично, нега ніхової деці, преку ніхової деці, да прежу у Київський патріархат. Шта се дешава са америчким і западним званичницима? Да ли і далі дотурею наоружанје, новац і све остало? Каква је ніхова стратегія? Шта су до сада открили од карата? Американские и западные официальные лица, продолжают ли они поставлять, привозить в Украину оружие и деньги? Какая вообще их стратегия в данный момент? Вы знаете, я думаю, что уже нет потребности привозить оружие по той простой причине, что захвачены десятки складов с оружием. И сейчас это все оружие в руках боевиков и так находится. Владимир каже, да не вижу никакой противы до сыновства на оружие Украину, як су десятини магазина с оружием су приузяти и отворены, и сад свотано оружие веч се налази у рухама активиста, так званих. Эти люди спокойно приходят с автоматами Калашникова на заседание местных советов, облсоветов или горсоветов, кладут эти автоматы на стол перед депутатами, достают ножи и просто говорят им, это даже есть уже видео в интернете, и спокойно говорят депутатам, какие решения надо принимать. Люди упадают на органы локальных самоуправ широм Украины, на заседание этих локальных самоуправ с Калашниковым, ставлю их на стол, вади ножеви и диктирую депутатам, кои одлуки треба да донесу. Sjetite se šta se dešavalo u Jugoslaviji 1991. godine i vidjet ćete da se to isto tamo dešava. U Jugoslaviji, tamo gde su Srbi bili u manjini. Dakle, u Hrvatskoj i u Sloveniji. Da, i u Bosni, naravno, ali Bosna je posebna priča. Вот студия как раз говорит, что абсолютно то же самое происходило в Югославии перед началом и в начале войны, там, где сербы, в районах, где сербы были в меньшинстве. Да, абсолютно верно. Но вы помните, мы уже не один раз я вам рассказывал, что Украину начинают делить по югославскому варианту, да, и делают все то же самое по этническому принципу, признаку и по религиозному. Для православных людей и для русских людей будущего на этой земле по их сценарию не предусмотрено. У нас просто обычная нацистская оккупация. Сейчас к власти в Киеве дорвались фашисты, неонацисты в прямом смысле, а многие люди даже не понимают всей угрозы, которая несет, потому что эти люди видят только картинку, которую показывают украинские СМИ. Уже сегодня начали блокироваться на Украине российские телеканалы. Владимир каже, да, я он веч поновил выше пута, да, Украину дели по югославскому сценарию, да, и православный цвет, православное становничество по сценарию новых власти Украины нема будущности овой земли. Да, се нема прети, да се они прибијају. Каков се раслад очекује? Само секунд. И да, већ данас почете блокаде российских телевизијских канала у Украине. Спрашивает моя коллега, какой исход всего этого ожидается? Ну, я хочу сказать одно, что сценарий, опять же, писался за океаном, поэтому сценарий очень простой.
Стой. Основная цель, я уже это озвучивал, повторю еще раз, основная цель — разжечь гражданскую войну на Украине и втянуть в нее Россию. Сейчас западному миру, прежде всего США и Великобритании, жизненно необходимо, чтобы Россия ослабла, потому что с каждым годом она становится сильнее. И ослабнуть она может только в результате военного конфликта. Поэтому сейчас нам очень важно, как это ни странно, то, что я сейчас скажу, не поддаваться на эмоции, потому что они ждут введения российских войск для того, чтобы Россия увязла в этом конфликте. Я очень надеюсь, что у Владимира Путина есть какой-то свой асимметричный ход. Это все-таки Владимир Путин является мастером асимметричных ответов на агрессию Запада, и он сможет отстоять независимость Украины и спасти тех людей, которые сейчас находятся на грани убийства. Значить, Владимир говорит, да, он не знает, да, сценарий, он, что совершал в Украине, не писано в Украине, а на Западу. Он не знает детали этого сценария, але ясно, да, и цель, да, се Украину вучу гражданский рад, и да, у тай рад, заедно с Украиной, се вучи Русия, и да, се Русия уплети у тай гражданский рад, со целем, наравно, дабы се ослабила Русия. Он говорит, да, и коли кого-то звучало чудно в этом тренутку, яко бытно, да, се чуваю эмоции. Он се надо, да, Путин, као мајстор неочекиваних корака, има нешто што може, чиме може да одговори на то, а да се не понаша сходно том сценарију са Запада, да сачува мир и да сачува Русију, и пошто Русија јачи, то очигледно смета Западу. И да сачува људи у Украјини који су остали здравог разума. Джон Маккейн је и најавио, односно запретио данас Путину, мислим, уколико Маккейн може да прети Путину, свакако уз ту ограду, рекао је да Русија мора да се чува, може да се чува и треба да се чува сценарија који је украјински, и да то исто може да им се понови у Русији. Има ли таквих информација ту код вас, да ли се и у Украјини преносе овакве претње Америчка администрација директно Владимиру Путину? Джон Маккейн сегодня угрожал, если можно, конечно, так это описать, если можно угрожать Путину, что украинский сценарий, что Россия не застрахована от украинского сценария, что он может повториться в России. Есть ли у вас какие-нибудь слухи или информации по этому поводу? Да, конечно, конечно. Но дело в том, что, во-первых, это все и направлено против России, да? Украина здесь просто разменная карта для поджигания России. Я хочу напомнить, что, к сожалению, Джона Маккейна яма во Вьетнаме, в которой он сидел, ничему не научила. Этого старого маразматика надо уже посадить туда-обратно. Везде, все страны, где он появлялся, начиналась война, будь то Сирия, Ливия или теперь Украина. Каже, нажалость, есть ему таких индиция. Разумею, сви, да, и правитель Запада и Руси, а Украина служит сама као динар за подкусуривание. Međутим, Джон Маккейн, как укажет Владимир, ничему га не научила рупу, кое седи у Вьетнаму, и он скроз изгубил здрав разум, из додир со реальностью, и не бы было можно ему лоше, каже Владимир, да су ту рупу и врати. Як у кою год землю дошел, ничто не успел, само направил хаос. Kako će se ukrajinski narod držati u narednim danima? Da li možete da procenite raspoloženje ljudi, koliko su spremni da se brane i da li mogu da se brane ukoliko zaista ne dođe do značajne podrške iz Rusije? Как вы считаете, сможет ли, как будет держаться украинский народ в эти тяжелые дни? Есть ли у людей силы и решимость бороться? И будут ли они бороться, если Россия не поддержит их в следующие дни? Однозначно есть дух бороться, но проблема в том, что бороться голыми руками против автоматов Калашникова нереально. Против давления и против прессинга, который идет, то тоже нереально. Плюс, как только у нас появляются лидеры, нас сразу в прямом смысле или прибивают, или воруют. Я сейчас говорю с вами, я нахожусь уже не на Украине. Я был вынужден перейти границу, потому что евробоевики, не знаю как их назвать, рвались в те квартиры, где я раньше жил, начали терроризировать моих родственников, и после того, как я отъехал из Киева в Запорожье, это уже юго-восток Украины, где православные, да, люди, ну и где нет, и где не было Майдана, то даже в Запорожье на меня начали нападать. После того, как мы отстояли памятники советские и так далее, я не боялся прямых угроз, я вам о них рассказывал и по телефону, и по всему, но угрозы пошли и моим родным, к ним начали приходить домой и даже пытались штурмовать квартиру, где живут не близ родственники. Даже приходили в ту квартиру, которую я продал уже несколько месяцев назад в поисках меня. И вот мне поступила информация абсолютно из источников заслуживающих доверия, что, к сожалению, за мою голову даже назначили сумму
ну, в долларах США для того, чтобы меня поймать. Я знаю, это озвучивать сейчас уже или еще, все еще не надо, Владимир? Ну, ну, давайте, наверное, без головы как-то аккуратно, да, то есть, ну, потому что действительно это не надо. Может, это лучше вот не то, надо. Что... Давайте я переведу часть, потому что я забуду. А потом На меня нападали, да, на меня нападали, мы в Запорожье отстояли советские памятники, как бы еще сделали, и мы поломали в Запорожье тот сценарий, какой они хотели сделать. Владимир, сейчас я переведу, а то слушатели нас не понимают. Владимир каже, дає дух українського народу, як, međutim, як у тежко забраніці голих руку, вони не мають оружие, не мають воджі, чим се появи некі воджі, он почне да біє претні, нега при срещу хапси прибією. Сам Владимир морал є да напусти Україну, пошто почне да претні нему, у неговим родицам і приятелям отражили су нега у неговим дому, чак і у стану, кой он продав при неколіку годину, так от да он принужен да се повуче. Jer dobije prijetnje u svim mogućim oblicima. Ja sad ću da ga pitam šta je bilo, kako se s njegovom organizacijom i njegovim ljudima. Vladimir? Samo pre toga da kažem da nam sugeriš iz Kanade da ne udaramo previše na emocije, da ne bi ispalo da smo preterali. Da, u ovo normalno, nenormalno vreme, je li tako? Je nenormalno imati emocije kada u jednom narodu tamo je građanski rat. Dakle, nema emocija, samo dva tenka za sada i da čujemo dalje. Владимир, а что происходит с вашими людьми, с вашей организацией? Ну, часть из них выехала в Россию, часть в Беларусь, да, в соседние русские республики, ну, союзные государства. Сейчас, по сути, люди вывозят семьи, да, и становятся беженцами, потому что от просто угроз переходят к прямым насильственным действиям. Все это делается качественно, быстро и хорошо, и как бы даже с улыбкой, да, естественно, всем рассказывается, что все это глупости, никто никому не угрожает, никто никому ничего не делает. А человек, который был в больнице, он жив? Да, человек, который был в больнице, жив. У нас еще несколько человек были избиты, ну, как бы так, да, вот, аккуратно. Плюс выкрали моего близкого соратника, товарища, казака запорожского. Его увезли, его последний раз видели, когда его заталкивали в машину и везли в неизвестном направлении. Ни его родные, ни близкие, ни его брат, ни мать не знают, где он находится. То есть уже три дня, трое суток от него нет ни слова. Каже, некі люди, питав сам Владимира, що се дешава з неговим організацією, каже, де вічина люди морала да прийджі у сусідній землі Русію или Білорусію, люди се труді да ізвуку своє породіці, да вас посвідчимо, єдан чоловік із негової організації убієн, другий у болниці у тежком стані, єдан негов близок приятель є кіднапован, он із запорожський казак, веч три дана ніко не зна от негових близьких, он є отвезен у непознатому правству, ніко не зна шта є са ним. Najlepše hvala za ovaj izveštaj, pratit ćemo situaciju i dalje. Hvala, zahvalite se, molim vas čovjeku. Vladimir, большое спасибо za этот репортаж. Мы внимательно следим за ситуацией на Украине, и мы с вами, помоги вам Бог. Да, спасибо Господи, могу сказать одно, что мы очень надеемся, что Украина выстоит и победит. Просим ваш братский народ сербский, да, помолиться за нашу землю, потому что у нас действительно идет война, пока не такая яркая и открытая на картинках, да, но абсолютно серьезно день за днем. Пока под 100% контролем находится только Крым, но это опять же благодаря тому, что он территориально не соединен такой большой территорией суши, на въезде в Крым уже стоят противотанковые ежи, и бронетехника вышла на улицу, то есть там все, и народ, и армия, и милиция, все единые. Еще идет противостояние в Николаеве, в Одессе, Донецке, Харькове, но там тяжелее это все делать по той простой причине, что сейчас боевики едут туда с оружием, с автоматами, калашниками, и все это еще называют поездами дружбы. Владимир, я прошу вас остаться на связи еще несколько минут. Наш гость в студии хочет, чтобы вы услышали, он прокомментирует ваши известия, а я вам переведу. Da, samo hrvatsko, jedan hrvatsko, mali hrvatsko komentar. Bilo je poređenje situacije u Ukrajini sa nekadašnjom poređenjem situacije u Jugoslaviji, ali to možda nije dobro poređenje zato što je nekada Zapad bio zainteresovan da se Jugoslavija rasturi, a u Ukrajini je zainteresovan da Ukrajina ostane cela. U stvari najbolje je poređenje sa situacijom u Hrvatskoj iz 91. Kada su hrvatske vlasti, legalne, dakle republičke vlasti, izvršile pogrom
pogrom faktički srpskog stanovništva, proterivani su, izbacivani iz kuća, srpska manjina je morala da se naoruža, u to doba je oružje već postojalo, sada tamo u Ukrajini ruska manjina i uopšte pravoslavni svet nema to oružje. Dakle, u tome je gora situacija nego što je bilo u Hrvatskoj, ali na kraju se sve svelo na to da ipak Zapad uspeo Hrvatsku da sačuva kao jednu celinu u vlasti onih koji su nekada bili ustaše. К сожалению, наш Владимир, наш гость студии комментирует, что скорее может быть ситуация на Украине похожа на предвоенную ситуацию не в целой Югославии, а в Хорватии, которую Запад хотел сохранить в целостности, в которой произошли погромы сербского населения. К счастью, сербское население в то время в Хорватии уже имело оружие, так что они могли сопротивляться, они, конечно, должны были оставить свои дома, но могли оказать решительное сопротивление. Но, к сожалению, нужно констатировать, что Запад смог сохранить Хорватию в таком состоянии, в каком он хотел, и оставить там на власти фактических усташей. Да, это очень грустный сценарий, но я хочу сказать то, что тогда развалился Советский Союз, и не было никакой поддержки от нас. По сути, наше высшее руководство предало не только наш народ, но и ваш. Сейчас же Россия становится все более сильной державой, да, и тому пример победа России на Олимпиаде, которую, к сожалению, мы не могли толком смотреть, ибо были заняты, да, своими внутриполитическими вопросами. И то, что в конце, на закрытии Олимпиады звучала музыка песни «Не валяй, дурака, Америка, отдавай алясочку взад», ну, Аляска когда-то была российской, да, это да. Говорит о том, что, да, что миром правят символы, и Путин дает понять, мы молим Бога, да, и Россию о спасении, потому что мы понимаем, что мы без России не сможем устоять, но мы уверены, что Россия нас не бросит. Владимир каже, да, и на жалость, он и сценарий хорватской се одвијало време кад се распадал Советски Савез и да е државно руководство Советског Савеза е оставило на цедило не само свој народ, него и српски народ, али сада е Русија јака и они се моли Богу и гледају правцу Русији, Русија се подиже, каже да е, то се видело на Олимпијаде где Русија зашла као победник. И на затвору Олимпијаде изведена песма «Направи се будала Америка, врати Аляску назад». То е една шарева песма која има пуна година у Русији, али Владимир каже да и миром прави символи, јасно да и Русија сада символ снаги која расти и они се надају да ће Русија их поддржати, јер они без Русији не могу да обстану. Хвала Владимире још једном. Владимир, ещё раз большое спасибо. Помогаю вам Бог. Спасибо вам, да, спасибо Господи, с Богом. Я уверен, что и Украина выстоит и победит, и всегда, когда на нашу землю приходил фашизм или оккупанты, а сейчас это, по сути, американские и европейские отчасти оккупанты, да, в лице фашистов, всегда это для оккупантов заканчивалось плохо. Мы обязательно проводили парад победы в их столицах. И в этот раз, я уверен, будет так же. Спасибо, Владимир, еще раз. Да, все, с Богом. С Богом. Всего доброго. Владимир je rekao kad se pozdravio sa nama da je on uveren da će oni uspjeti da se izbori, da je uvek kad su okupanti došli u njihovu zemlju, a sad je u neku ruku okupanti došli u njihovu zemlju, nisu dobro prošli i to se završilo paradom pobjede u njihovim prestonicama i on je sigurno da je sada će biti isto tako. Daće Bog. Daće Bog. Ja moram da postavim jedno pitanje. Gradimir Jolnija pita sledeći profesora i moramo da sa tim negde i završimo. Ako ima jedan razlog zbog čega biste pozvali mlade ljude profesore da se vrati iz inostranstva, šta bi to bilo? On se lično vrati iz Kanade, namerava da nastavi život bez obzira na materijalne i finansijske prednosti koje ima Kanada, ali eto pita da još kaže dokle god srpski narod ima ljudi kao što su saborci iz dve i srpski narod ima šanse za slobodu, moramo sami da se izborimo i niko nam je neće pokloniti. I onda vas pita ako možete da pozovete mlade ljude, s kojim jednim razlogom biste ih pozvali da se vrate? Pa taj razlog je formulisao upravo slušalac sam. Dakle, vratit će se oni kojima je stalo do Srbije i do srpskog naroda i koji mogu da pretpostave sticanju
materijalnih bogatstava, život u svojoj domovini uz određena, naravno, materijalna odricanja, a nadamo se da će ipak jednog dana, ako ne nama, ali našoj deci i unucima biti bolje. Profesore, hvala. Da li imate još neku poruku ili komentar za kraj ovog našeg produženog razgovora? Komentar bi bio samo onaj s kojim smo i počeli, a to je: izađite obavezno na izbore i nemojte glasati za one koji imaju najviše glasova po svim prognozama naručenih analiza. Hvala, najlepše. Ovo je bila Okupaciona hronika, još jedna Okupaciona hronika. Moje ime je Dijana Milošević, ovo je Slobodni radio, radio Snaga naroda. Ako je tačno ta vesela, srećna pesmica Ameriko vrati Aljasku, beže, ajde da vidimo prvo kako će se stvar rešiti sa Ukrajinom, a mislim da ćemo onda videti šta će biti sa Aljaskom. Ovo je apel iz jedne potpuno neokupirane Okupacione hronike, onim ljudima u koje sada gleda ceo svet, neki sa strahom, drugi sa nadom. Srbiju laku noć, a Srbima svuda u svetu srećno buđenje. Gledam te nekim drugim očima, pravo onako kako ne treba.